Pozdrav ljudi, Matko s vama, dobrodošli u novi podcast. Rekli smo jedan mjesečno, ali nismo uspjeli zbog nekih stvari organizacijskih to održati, ali evo nas u drugom podcastu. U drugom podcastu naš gost je Ivan Živadinović, poznati kao Testosteron. Ivane, dobrodošao. Zdravo, Matko, bolje ti našao. Jesi se smjestio, jesi se odmorio za podcast, na spavu. Jesu, bilo je dobro. Dobro, barem neko kad ja nisam. Kak je Honda odradila posao do Zagreba? Super, bez problema. Tempomat 130 lagano. Po sve po PS-u. Da. Nisam znao da li imate merenje ovdje, ali uvijek treba da se poštuje. Uvijek treba da se poštuje, ali mjerenje nemamo. Da, ali mjerenje nemamo. Brže ćeš dostići nazad nego što sam stigao ovdje. To sigurno. Kakav ti je generalno za put Civic? Super. Misle ljudi da je neudoban, znaš, deluje sve onako kao Transformers i to i svako ko me pita kao kakav je za grad, znaš, to im je interesantno. I ja kažem, stvarno super. Nije kao što izgleda, mnogo je udoban auto, odličan, tako da za put ima onaj adaptivno oslanjanje. Dotaknut ćemo se svakako njega kad ćemo pričati o tvojim automobilima, zato što je baš oko tog Civica, između ostalog, zanimljiva priča. Bacit ćemo se sad odmah na početak na partnere našeg podcasta. Još jednom, ovaj podcast je omogućio Car Vertical. Prvi Car Vertical izvještaj dana kaže, čovjek, kupio sam ga na satu, ima 160.000 km, uvoz Italija. Automobil je 2020. u četvrtom mjesecu imao 260, znači prije dvije godine imao 100.000 više, a realna kilometraža je negdje oko 300.000 km. Pričat ćemo kasnije o Car Vertical, neću se sad ništa davit, ali evo je primjer jednog automobila gdje je skinuto cca 150, ali ono minimum. Ništa, Ivane, sad se bacamo na tebe. Ovo je drugi Car Vertical izvještaj, je interesantno. Da, drugi Car Vertical izvještaj danas je jedan od najinteresantnijih. Da. Dobro, rodom si iz Kruševca. Iz Kruševca, da. I baš jučer bila zanimljiva situacija. Stigli smo, doslovno on je rano iz Beograda došao u jedan restoran. Sjedne, dolazi konobar, on naruči piće i kaže meni, ja znam ovog čovjeka, znam ja, ovaj čovjek nije vaš. Ono, dobro. A misli si kao ono moguće, a sad kolika je mogućnost? Ne, to je to, dobro pamtim. A rekao si odmah dobro pamtiš lice. Liko je odlično pamtim, jednom da vidim nekog znam, to je ono, ostaje do kraja života što se kaže, imena ne. I kažem Matku, rekao, ovog lika od negde znam, ne znam šta je ovo. Kažem, nije vaš sigurno. I dolazi on ponovo, ja ga pitam odakle si, kaže, iz Srbije, kao radim ovdje. Rekao, ma odakle si, iz kog grada? Kaže, iz Kruševca. Rekao, brate, da li je moguće? Koja mogućnost da se poklopi, da. Da, i to je bilo kasno, ono, uveče smo bili. Da. I dobili smo rakiju od gospodina, pozdrav za njega. Dobro, znači iz Kruševca si rodom, već si dugi niz godina u Beogradu. Da, već 15. godina. Pa ništa, kako ti je bilo živjeti u Kruševcu i u principu kad si došao u Beograd? U Beograd posle srednje škole odmah. Znači osnovna srednja je bila u Kruševcu. Da, osnovna srednja, građevinska Kruševac, posle toga arhitekturu u Beogradu upisao, faks standardno. Mislim, većina Kruševljana tako je ono, svi su dolaze na faks u Beograd. Tako sam i ja. Daj neku usporedbu života u Kruševcu u odnosu na, pa, pretpostavljam, užurbani Beograd. Da, jeste. Tada je delovalo sve ono, gužva, saobraćaj, malo ti je sve to onako. Ali mogu ti kažem, u odnosu na Beograđane, interesantna je ono anegdota uvijek. Svi koji dođemo iz provincije bolje znamo Beograd nego ovi koji su živjeli u Beogradu. Znaš, kao neko sa Dorćela, kao ja mu kažem negdje na Novom Beogradu neku lokaciju, on kao, pa ne znam, ja nikad nisam bio tamo. Znaš, da, on je završen taj svoj dio. Da, tako da smo ono baš, mislim, super je, BG je baš lep grad. Jedno zanimljivo pitanje, sad se sjetio, već 6 godina imaš kanal, deveti mjesec, 2016. Da. Snimio si, ne znam, 300-400, stotine videa. Preko 400, sigurno. Stotine videa. Da. I samo jedan jedini video o sebi, samo jedan jedini Q&A. Jeste. Pa zašto to tako? Pa ne znam, vidiš, mislim, ja i na Instagramu, naprijed, nisam pretravno mnogo aktivan, znaš, nešto mi je to onako neka priča, ali treba, bit će eto više Q&A-eva, bit će i na Instagramu aktivniji. Kad se, nadam se da ću uskoro da vratim ovaj moj stari Instagram, da, kad koji smo se je aktiviran, ali da, još uvijek nisam ja. Za neupućene, šta ti se desilo, u principu, samo ti je hakovan je bio
Instagram. Čekao sam neko vreme, mislio sam da ću moći da vratim ono normalnim putem preko Instagrama. Ništa se nije dešavalo, otvorio sam nov i možda 10-15 dana posle toga javljaju mi se sa Instagrama da mi je vraćan profil, sve je okej, ta posljednja neka objava, ne znam šta je bila, Mazda neka, i sad još uvek nemam ja lično pristup, ali aktivan je bić. Da, aktivan s tim da je moje ime promijenjeno, jer si ti na ovom novu... Jesu, nešto ti jedan, tako da sad. Sad je to malo zezno. Sad je kaos. Ti su mi ljudi tamo kažu što ne odgovaraš, a ja nisam uopšte... Znam, ne mogu da uđem, nisam ni ja bio siguran kojeg da označim, kad se sad označavao, nije sad, ono... Po završetku fakulteta... Da. Kad si završio fakultet, koje godine? Jo, ne znam tačno koje je bilo. 13. 13. Nešto, valjda. Kojim si se poslom bavio? Radio sam nešto malo izvođenje radova, to oko u vezi arhitekture. Moji imaju marketinšku firmu za bilborde, tako da sam i to radio, onako mešano, sve pomalo, ali automobili su, što kaže, uvijek ono u srcu, tako da je to opet presudilo da se vratim na automobil. A kad si otvorio kanal 2016, u čemu si tad bio točno? Smo 16, 17, 18, s poslom, šta si tad radio? A da, tada sam radio sa billboardima. A tad si bio, već u principu izišao iz struke svoje. Jest. Mislim, nikad mene arhitektura generalno nije nešto koje... Ja sam završio master urbanizam, znači i master sam. Nije ono klasična arhitektura, ali nije me nekako interesovalo. Više je bilo sve to zbog dizajna, a opet dizajn je bio vezan za automobile i, ajde kažem, možda malo pogrešni put, ali u svakom slučaju dobro se pokazalo na kraju. Da, paralelno si znači bio u tom, ajmo reći, marketingu, ovoga tog tipa. Jest. Kako se to zove? Outdoor marketing. Ovoga, i paralelno s tim si YouTube vodio. Dobro, onda je, ajde, još je nekako srodno. Ali u kojem trenutku je postao YouTube, ti si počeo snimati iz ljubavi, znam da si to rekao. Jest. Ako nisi lagao. Nisam lagao, pazi, ali uvek je bila ta varijanta, nisam ja kao iz ljubavi da to bude hobi. Da, uvek si imao viziju. Da, ja sam uvek imao viziju da to bude ono non stop posao koji čime ću ja da se bavim. U kojem je trenutku to počelo, ono kao da si vidio, hajde sad razmišljam da bi, ili sad ću se manjiti svega drugog i uhvatit ću samo YouTube. Godinu dana. Bilo je već. Da, ima, realno, sad gledam u odnosu na sebe, ajmo reći, stvarno ste vi svi imali ekstra početke. Mislim, imao sam ja solida, ne mogu se ja žaliti. Ne, ali sad kad vidim nešto, to je onako smešno iz ove perspektive. Je. Realno, nešto je jedan GoPro priča, onako ne poveze. Pazi, realno ja nisam imao na koga, ja sam pratio, to je ono interesantno, na YouTube-u, ja nisam znao ni jedan naš kanal, nevezano za automobile samo, znači bilo šta, nisam gledao uopšte naše kanale, sve samo strane, i nekako jedini uticaj ti je bio tih stranih kanala. I kreneš i onda vidiš, znaš, da je to dosta teže nego što izgleda. Sad si spomenuo GoPro četvorku. Da. Šta si koristio kad si počeo snimati, šta si onda nadokupio, šta si uzeo, do čega si došao? GoPro je bio, to je i sjećam se, a to je bilo prije nego što sam se ja uopće počeo baviti YouTube-om, gledao sam Šebalja i tebe sam iskreno najviše gledao, i Nemanju nešto, i sjećam se da si snimao s dronom iz ruke. Da, dron. Imao je gimbal. Imao je gimbal, pa si to koristio. Pošto tad još uvijek GoPro nije imao stabilizaciju. A to je dobra poruka za neko ko sad razmišlja, snađi se, druži. Jeste, kako nije. Da, GoPro je od sedmice negdje dobio. Da, krenuo sa stabilizacijom, ja nisam imao, i ono delovo je za te kao, ajde, cinematika, druge koje su, da li to može da se nazove cinematika, razumeš? Ali u svakom slučaju to je nešto, ja sam kupio dron, kadrovi koji su bili ono normalno, kad letiš dronom, to je to, ali ovo iz ruke moglo baš da posluži. Mislim da je Phantom 4 je bilo. Mislim, tad kad je izašao, ja sam uzeo, to je bio najbolji dron koji je mogao da se kupi. Tako da jeste dobra poruka. Dobro, to si rekao sada, je cinematik izgledao onako. Međutim, s vremenom, i to je nešto čega ćemo se i kasnije dotaknuti u razgovoru, s vremenom moje osobno mišljenje da vjerojatno, biti sigurno, od svih YouTubera imaš najbolji cinematik. Hvala ti. Da li smatraš to za sebe? Pa smatram, ne, trudim se, realno se trudim, ima ljudi koji isto to dobro rade, ali meni je to, znaš, ja to radim iz ljubavi, stvarno volim da editujem taj deo B-rolla, da kažem, to mi je onako baš... Da, i što je opet, ja na primjer ne volim, ja ga odradim, ono da ga odradim. Pa ne, to je nekako krenulo, ja nisam uopšte, pazi, ja sam za kompjuter i uopšte za tu tehniku nikad nisam bio zainteresovan. I kroz automobile, kroz sve
sve to kao proba jedno, proba drugo, učiš, razumeš, u samom procesu i ovaj i nekako mi se to svidjelo, kao vidio sam da sam tu okay, da sam dobar, da znam da. Koliko ti traje danas, ne znam, za neki prosjek, ajmo reći, sve zavisi. Edit. Pa ne znam, za ceo video možda jedan dan. To je ono. Kao čistog rada ili? Pa, jest. 6-7 sati, dobro, to je. Sigurno. A dobro, to, okej. Okay. Da. Da, da. Ali to, mislim, znaš, okay. Ceo dan dok pripremiš dobro. A znam, i ono ovisi o videu. Da. Ajde da kažem radno vreme. Kako, kako te da, primi. Da, sve da. Zavisi kakav je auto. Što da. Je. Šta daš, ja nekad jeste, isto jeste. Ne mogu, ne mogu se potruditi za normalno, Ferrari ko za talismana. Naravno, naš, naravno. Mislim, to je normalno. Jel? A ovoga, u jedno vrijeme si imao, ili još imaš zapravo, ali sam ja tako koncipirao sebi, ali češće sam viđao Nikolu Jovanovića, jeste. Tvojeg Kuliza. Prijatelja da, i da, kolegu i pomagača na kanalu. Jeste, jeste. Jel jeste. On još ovdje nije, u priči? Nije, nije u priči, vratio se, pošto je on isto iz Kruševca, rodom, ovaj, vratio se tamo, radi sada u porodičnoj firmi, tako da ono, on je zadovoljan, ja sam, mi smo super. No, da, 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 nema, samo nema tu, više, da, da, može, jeste, nema više mogućnosti za... Tako je. Za neku tako, suradnju. Inače sve je super, mislim. Pazi, naši mnogo je luđi izgledalo to, to vreme provedeno sa njim kada smo ovaj, snimali i sve, znači dan prođe ovako, zato što se mi kapiramo mnogo dobro, baš smo dobri drugari. I, ovaj, i to je bilo išlo nekako mnogo lakše sa te strane. Sad je više onako profesionalno, više, znaš, se odradi neka priča. Ali imaš za snimanje, imaš kamermana? Sada da. Mislim, da. To pitam ovako, pošto jest, vidim da imaš. Jest, ali ovoga, jest, jest. Ko ti to obavlja? Pa jedan od... Mislim, kamerman ili isto neko kao kamerman, prijatelj? Ne, ne, ne baš kamerman, baš, baš i kamerman. Baš ste u tom, da, u tom odnosu. Imamo baš poslovnu saradnju. Da, znam da prije, ne znam, ili jesi na početku si sve sam s GoPro. Sam, da, da, GoPro sve iz ruke. Sve je bilo otprilike negdje, ono, negdje koji ja sad. A, pazi, ali meni se tad sviđao taj koncept, opet kažem, strane kanale koje sam pratio tad, isto je bilo sve iz ruke. I koga, baš, si, koga si najviše pratio? Sinfru Glas tad mi je bio, on mi je bio, baš bio interesantan, ne znam da li znaš ko je. mislim, kao znam, ali kao iskreno... GV, eto, taj neki rang, razumeš ti. Jete, od stranih, iskreno, Matt Watson, dobro, to je ono klasika, da, klasika. To svi. I Doug DeMuro, iskreno. S tim da isto kod Doug DeMuro, ono, ako je loši auto, teško ću ga gledati pol sata. Da, da, da. Ali je meni je to bilo, ali... ajde kažem, car buyer, što kažeš, Matt Watson sad. Da, on je tad bio, ne, da, on je tad prije bio još bio jest, Auto jest. Express, tako je nešto tako, počeo. Da, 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 da. On je novinar, mislim, da, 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 pravi, da. Pravi novinar, posle bio YouTube taj kanal Car Buyer, mislim da se tu on nekako brandirao, da, i kasnije Car Wow, gdje sam ja mislio kao, jao, prešao je, nešto su ga izbacili u tom fazonu, ono, ispalo da je Car Wow, da, da. Baš ono, kako treba pričati. Umbija, da. Super. Imao si na kanalu i to te, ono, baš po tome si specifičan, mislim, sad, imao sam i ja, ali ajmo reći da je specifičniji tvoj kanal, pa možda i moj u odnosu na druge, po nekim baš, baš dobrim automobilima. Da, jest. Baš onako opasnim autima. Da. Ovo, nešto mi je žao, što se to mnogo manje gleda nego... A meni je isto žao, jučer smo pričali, jučer smo o tome pričali. Ja baš za primjere, Ferrari Romu, kad sam vidio kod tebe, kažem, čovječe, Romu je testirao, dajde, ja sam tako naše, uleteo u video, ono, znaš. Za naše prilike, 10.000 pregleda, za naše prilike, ono... Jeste. Jeste. Iskreno nemoguća misija bila dobiti taj auto i taj auto sam dobio zahvaljujući samo dobroj volji jednog čovjeka koji je mogao to nabaviti. Znači, pa to je tako uvek za dobro automobile uvek ista priča. A to, to je bilo zapravo neko pitanje, jer sam ja cijeli ovaj koncept podcasta, naravno na kraju ćemo imati pitanja gledatelja, ali sam koncipirao ono, ako smo dobili 10-15 istih pitanja, onda sam u priču uključio, pitanje je bilo zapravo kako dolaziš do tih automobila? Mislim, ja znam kak ja dolazim, da. A pretpostavljam da je slično, ali eto, čisto da pitam. Pazi, isto zavisi pre, na početku je bilo, ono, ja i Nikola smo zaustavljali ono, ljude na ulici, znaš, kao, imaš dobar auto, bavimo, radimo YouTube, evo, vidiš šta je, kako je, daj da napravimo neku priču. Tako da je bilo baš ono gerila u tom nekom fazonu. Sad već ljudi sami nude, mislim, sad već, to je odavno, non stop stižu ovaj, na Instagramu, mailovi, ponudi se, ono, čovjek, ej, želio bi da bude moj auto, njemu je, znaš što, ono, imponuje, naravno, meni isto, mislim, to je win-win situacija u svakom slučaju, i auto kuće, to je uglavnom ta neka varijanta. A auto kuće su isto zanimljiva tema svakako. Mnogo. mislim, pogotovo, ajde, ja iskreno nisam imao nešto doticati u Hrvatskoj, još vjerujem da će biti. Međutim, kod vas, i vi se masovno svi žalite da kod vas jako teško auti dobijaju. Pa da, ne dobijaju se u stvari. Ma ne dobijaju se iskreno, evo kažem, imaš Delta Motors koji su... Da, vidim da, recimo, vidim da oni šakom i kapom. Pa znaju šta rade, opet kažem, marketing je, to je najbitniji taj marketing PR
ko vodi to i mislim ko to podržava, razumiješ. I pričali smo i o nekoj moći, ono, gdje, mislim, ja vidim, iako radim sa privatnim manjim autosalonima koji imaju do 10 mm-hmm. auta, pa oni kroz godinu prodaju 4 auta kontom mojih videa. Da, a kamoli vi veći kanali sa novim automobilima. Pa ne, ja tu uvijek kažem, ako ti imaš 100.000 pregleda, naprimjer, 100.000 pregleda i neko mi kaže, nemam test auto, sutra dolazi neko da vidi ili nešto, kao, ili mu nije registrovan ili ne znam ni ja, to je meni van svake pameti da neko iz marketinga tako razmišlja, ovdje ti vidi, dobro, prebaci datum, nije ni bitno, vidi ti 50.000 ljudi, pod toga ne znam koji procent pogotovo, da dođe da vidi. I pogotovo što je za njih u principu besplatno. Da. Pogotovo zbog toga. Čak, opet kažem, na početku je bilo, kažem, daj, ajde ljudi da radimo, ajde da krenemo, da vidimo, da vidite, da vi vidite rezultat, da li imate, ja da li sam zadovoljan, naš, prođemo, pa naš. Pogotovo ništa nije. Oni su u dosta dobroj poziciji, znači bilo koji proizvođač, ne mora sad biti, ne znam, Mercedes, da, bilo koji loši, jel? Yes. Ovoga, da ti da bilo koji model, ali da ga napuca s opremom. Da. I ti ga realno ni ne možeš puno popljuvati. Ne, ali ti sad realno nemaš loše automobile. Mislim, svi generalno paze, da, ta, znaš, da. Ti nemaš sad da kažeš nešto, ok, naravno, ima i pozitivnih i negativnih strana, ali ti sad realno nemaš loš auto. Mislim, teško da možeš da nađeš loš auto. Da, pazite, ima, hoću ti reći, ako je dobra oprema u auto, bilo koji, ne znam, evo Honda Civic, da, može se nekom ne sviđati, bubam. Da. Međutim, ako neko, znači taj prodavač, ti da Honda Civic, je full napucanu, nema čovjeka koji tu može puno nešto. Pa ne, ali nema on ni čega da se plaši, mi možemo da rentamo auto i da kažemo sve najgore o njemu. Ako hoćeš to. Da, znači, ako ja baš mogu da uzem nekog Renaulta, šta god već Peugeota i da kažem evo to. Ako je meni naš cilj da, ali nije uvijek, mislim ja sam se generalno trudio uvijek da kažem svoje mišljenje kako god to bilo, da se nekom svidilo ili ne. Svaki test je uvijek moje mišljenje i to je ono što me na primjer iznenadilo. Auto kuće na primjer u Srbiji koje daju automobile, znači sa kojima sarađujem, nikad ni jednu riječ nisam čuo od njih, ej kao u fazonu kaži ovo ili ovo nemoj da kažeš nikad, nikad. Znači uvijek je bukvalno daju auto i kako god. Da, radiš. Nikad se to nije desilo. A na primjer, to sam na početku karijere, očekivao sam da će biti toga više, razumiješ. Dešavalo se neke s kojima više i ne sarađujem, naravno zato što ono, svoje mišljenje više cenim nego bilo koga sa strane. Tako da ako hoćeš da radimo, radimo ono pod mojim uslovima jer to je moj kanal. Ako nećeš, opet kažem, ja da hoću nešto loše da kažem u automobilu, mogu da rentam, ne znam, nekog Peugeota i kažem sve najgore. I kako će oni to, šta, kako mogu da blokiraju? Mislim, ništa. Da, nekako to je ništa, rješeno. Tako da ne znam, a daju na primjer nekim, i to smo pričali ovo juče, daju nekim portalima koji imaju 200-300 pregleda, znaš. To je i meni... To mi nije jasno nikad. Ja znači, to su neki, recimo, imaju kod nas u Hrvatske portali koji postoje godinama. Ne znam šta bi ti rekao sad, kao ne želim ništa reći krivo da ne bi nekog prozvao, ali stvarno mi nije jasno i ja shvaćam, znači može portal imat, on kažu statistiku, ne znam, 100-200 tisuća korisnika mjesečno. Ali vidi, kad ti staviš Facebook objavu i imaš dva lajka, sve ti to pada u vodu, razumiješ, to je neko realno. I onda vidim da oni dobivaju aute po 3-4-5 dana. Jeste. Dok s druge strane, ok, kažem, ja sam neko ko se nije puno još ni javio auto kućama, to ću tek napraviti, ali ne mogu vjerovati ono, kao u smislu, iskreno ne mogu vjerovati ni da se meni niko ne javi, jer ajde, to, kod vas u Srbiji, vas ima stvarno 5, 6, 7, da. Kod nas ko radi testuje automobila u Hrvatskoj, ti imaš samo Šebalja koji je van serijski, a ovoga i mene, i da niko se nije... Da, sam došao da se javi, Ne, i opet kažem, ajde da je neko na početku, znaš, radiš godinu, dve, pa ono, koliko je tebi kanal već? Pa 3,5. Da, ali ajde, godinu, dve, znaš, nisi afirmisan, ne znaju te ljudi, ne znaju šta radiš, ne znaju o čemu pričaš, pa na, dobro, i ne očekujem da ti bilo ko da. Ja radim 6 godina, mislim, znaš, ono, nije od juče priča. Tako da. Da, ali da neko ne vidi ono i te jače aute, pa kaže, ovo vidimo s njime Ferrari, pa da idemo dati, ne znam, ova ili ona ili... Ja, ti si prvi, ja mislim, snimio na našim prostorima Lamba. Ako se ne varam, mislim da si prvi izbacio Gallardo je bio. Biti i jedini Gallardo koji je izišao. Jest. Ajde sad kad smo spomenuli ovako, kakav je dojam ovo vožnje. Zvuk je nevjerovatan. Da, priča je ne, za sebe. Nego imaš utisak da će auto da se upali. Znači, toliko je ono, stvarno je žestoko u svakom slučaju. Dotaknut ćemo se svakako još i automobila i Lamborghinija. Ajde, to su partnerstva s tim autokućama u toj fazi, ajde, kao oni daju auto, ti snimiš. Da. A 2016. si znači otvorio kanal, yes. 17. 18. si znači išao ka tome da
počneš samo to full time. Ma od samog početka je realno, da, pa dobro, ali da, već kad je malo ušla priča, kad je više tu prošlo automobila. Gdje da. Su tu došli, u kojoj nekoj fazi su došli prvi recimo sponzori? Prvi partneri, pa tako nešto baš posle 2,5-3 godine. Je li to na početku, na primjer, je to bilo nešto simbolično ili je to već bilo konkretno ono? Pa mislim da radio sam, pošto sam i tad videoprodukciju krenuo, da onako radim, radio sam videoprodukciju za, ajde kažem, neke sitnije restorane i tako neka, ove, neke lokale, ali baš za YouTube čini mi se da je Gazprom, NIS Petrol, da je bio baš jedan od prvih. Tako da je to krenulo onako dobra saradnja, nije nešto, kažem, simbolično u tom smislu, da sam me tako pitao. Dotakli smo se jučer i kad smo pričali toga da recimo da je puno razvijenija scena kod vas u Srbiji. Šta bi poručio, recimo kod nas stvarno, mi smo stvarno slabi tu u Hrvatskoj s kanalima za test automobila. Šta bi poručio sad nekom ko ono razmišlja o tome da se bavi YouTube-om, da se bavi time? Iskreno ja sad iz ove perspektive mislim da je ovo jedan od najtežih sadržaja na YouTube-u za snimanje i za opstat. I vremenski, i financijski, i ono, moraš držati neki standard, kulture, svega. Ne, to zvuči mnogo lagano, to je stvarno baš tako kako si rekao. Znači, i financijski, i vremenski, i živaca, i svega živaca. Ja sam... A da ne pričam to što, mislim, non stop, ti si uvijek u riziku sa autom koji košta od 30 pa do 130. I ajde, neko kaže ima kasko. Ima kasko, ali ja sam nazvao čovjeka, reče, razbio sam Tjeski 8 koji si kupio prije 3 tjedna. Ili, s druge strane, možda su najgori ovi auto od 15 do 30 tisuća eura koji nemaju neki kasko. Da. E, ti su problema. Ti ga čvrkneš, farmu košta 1502 eura. I takvi ljudi koji kupuju to od 15 do 30, to mu je sve. Ovi koji ima, koji imao za 130, to mu je treći auto. To je isto, recimo, vjerujem da je kod tebe tako, recimo, znači ovi auti od 100 tisuća eura nadalje. Da. Mislim da svi ili 90% njih koje sam snimao je bilo ono, evo ti auto, evo ti ključ, zove kad si gotov. Tako. Nema ono, evo, zato, da. Pa ne, uglavnom ljudi kupa, to ti je standardno. Onaj ko kupi, komu je to jedini auto, njemu je to sve i naravno da on misli da je to najbolje i sve što može da postoji. I plus, to je ta, da kažem, neka sredina ljudi koji kupuje na kredit to do 30, to što si rekao, dakle, 15, 30, 40 hiljada. 35, 40. I naravno, on je zaljubljenik, on zna sve o tom autu, on ga je proučio lepo pre kupovine i sve to. To je legitimno, razumeš, skroz. I razumem takve ljude, naravno. Ali da, to je uglavnom tako. Auti koji su 100 plus, to je uglavnom drugi, treći auto i njega potpuno. Sad kad smo se toga dotakli, jedna zanimljiva anegdota, evo da ispričam. Nisam to ispričao, F12 Berlinetu sam snimao. I ono auto, mislim, nemam riječi. Uglavnom, došao sam sa vlasnikom auto, pozdrav za njega, ako će slučajno ikom prilikom vidjeti ovo, do garaže neke, mislim, to je čovjek koji ima, ne znam, 15-ak auta, inače, jako zanimljiva ličnost, vjerojatno ćemo nešto i snimati još s njim, sigurno zapravo, imati inače 115-120 motora kolekcionarskih i otvorit će svoj muzej, i jako, jako zanimljiv lik. I sad on izvadi tu F12 Berlinetu iz garaže, ono, upali on nju ovo, ono, ništa, izišao normalno, evo ti ključ, zove kad si gotovo, rekao, ovoga, pa što hoćete mi reći nešto što imate za reći o autu, neku da nešto naglasim, što hoću ti reći, ovo drugi put da sam ga upalio. Znači, to su ljudi koji, kupili su auto i neke svoje satisfakcije i voze ga, eto, valjda, 3 puta godišnje, to je to. Kupio ga prije 3-4 mjeseca, jednom sam ga vozio, ono, kao, nemam šta ti kao drugi put, šta ću ti reći? Kao, ti bi trebao znati, moram rekao, dobro. Ajde, dotakli smo se razno raznih automobila, nećemo se još bacati na ove car vertikali, ove teške reality teme naših kolega. Ajde mi reci, koje si sve aute, mislim, otprilike znam, pošto sam gledao Q&A, taj tvoj od prije 150 godina, koje si aute imao? Ej, imao sam, to me neko pitao skoro, ja kažem nisam mnogo, mislim nisam realno neki tip koji je menjao mnogo automobila, ali kad sam onako posložio, od kad sam se sedio, ja kažem od polaganja, od svoje 18. onako bilo je dosta automobila. Prvi lično i, moj. Ajde, jedno zanimljivo pitanje je stiglo, ali kad si još spomenuo, na kojem si auto polagao? Polagao sam na kamionu, nisam na auto, jer sam ja direktno za kamion položio.
Odmah. Ne možemo. Da, da. Pa onda je zapravo super pitanje. Ispalo pitanje u mojeg što se sviđu. Ne, ti me pitaš, vidiš kako, ti me pitaš za auto i ja kao, znaš, bacio sam se, razmišljam u kome, pa se sad i kamion je bio, da. Kako to? Pa ne znam, svi mislim, ja sam se družio uvijek sa starijim. Pa čekaj, u kojoj si sad... školu išao ti? Kako? Srednju? Građevinska. Kako si onda, šta direktno kao za kamion si išao? Da, da, moglo je tad. Ne znam sad kako. Ne znam, kod nas toga nema, zato mi je... Ne, ne znam kakav je sad zakon za polaganje. Kod nas je bilo, ja mogao si, mogao si da sa C kategorijom koji je kamion, znači čim imaš položeno za kamion, automatski imaš i za B. Aha. Samo što je mene klalo zato što sam ja vozio motor, a nisam nikad za. Tek sam sad položio za. Kad je bilo neko snimanje neke Afrike, ovaj Twin, i trebalo mi je za snimanje da bi mogao da vozim. I ovaj, onda sam položio. A ono motor vozim isto ceo život, tako da... Dobro, prekinuo sam te, oprosti, izvoli. Ništa, kaži. Za automobile. Prvi je bio Suzuki Swift, 1.3, crni, onako, baš sajamski primjerak, baš lep, skoro nov, nešto. I posle toga, ne znam što je bilo, Fiat 500L, X5, Škoda Superb, 124-ku, to je bilo od Ćaleta, to je ono prvo super. Superbice sad da sjećam ja iz videa još. Da, to je bilo prvo, kad sam krenuo sam kanal, tad sam vozio Superb. Aha, tad je Superb. Da, da. A Swifta si vozio ono kad si nekad 2013. Da, htio pokrenuti. Jeste, tačno, da. To je bio, Swift je bio prvi snimljeni auto. Na... jel ti sad žao što nisi 2013. krenuo? Pa jeste, žao mi je. Znam. Mene, ja sam isto, ja se godinu i pol pripremu. Da, isto da. Mi žao. Ne, taj test Suzuki Swift je snimljen i toliko je smešan zato što je, u stvari, profesionalnije od prvih videa koji su bili na kanalu, zato što je bilo baš po uzoru na Carbuyer. Da, full taj, sve. Taj fazon sve, ono, pokrivalice, sve što treba. Ovaj, ali nekako nisam ga izbacio, ne znam zašto i ne znam ni gde mi je sad taj video. A baš bih volao da vidim. Čak i onaj, pazi, prvi video na kanalu, mene ono stid kad vidim, ali neću da ih brišem zato što mi je to nekako uspomen. Da. Koliko god su smešni i šta god je ono, i zvuk i katastrofa i moja priča. Tu i tamo neke si izbrisao. Da, nisam ništa brisao. Nisam ništa. Da, ništa. Ja isto, iskreno. Mislim da je to rijetkost. Nekad napišu kao što brišeš komentare. Verujem, ni jedan jedini komentar nikad nisam obrisao. Ja, još. Nisam brisao. Znaš šta, ali ako čovjek mi napiše što sam izbrisao komentar, ne znam šta se dešava, ali njemu sigurno nisam. Jer ja ako ti izbrišem komentar, onda samo zato što blokiram čovjeka, pa se... Dobro, ima ono, znaš, kad su potpuno neke, ono idu... Ma ne, ja obično, ako mi neko ono, znaš, kad dođe, nije stvar, meni dođe čovjek napiše... krmak jedan. Da. Ja ga ostavim. Da. Drugi video opet, ja ga ostavim. Treći video, onda sam ga makao. Ali hoću ti reći, ljude koji dođu i koji mi se ono prave pametni, naš ono kao cinično, oni mene kao sad će nešto spustiti, odmah... Ne, ja nisam brisao ništa, ono, nikada baš. Ne znam šta se dešava, možda YouTube nešto i, kao ima neku, nemam pojma. Ali... I ako je neko sa mnom u videu, ako na njega ono... Mm-hmm. U smislu, ne, da, ali je baš ono, znaš, ne znam, ja sad radio sam onaj giveaway projekt i sad čovjek je zalijepio 10-15 tisuća auta, šajbe radi, zatamnio je na taj svoj način i objašnjava u videu da ima karbonski skalper, da nešto tečuje staklo, da ovo, i dođe čovjek i kao napiše u smislu kao, super, sad otiđi, pogledaj na taj auto, da li su šajbe izrezane, ne zna to radi, čime, nije ovako odmah, uopće, ne želim ja sad njemu objašnjavati, objašnjeno ti je, nisi to uzeo što ti je objašnjeno i to je to. Dobro, Superb je bio, dalje? Posle Superba, joj, veri mi da ja toliko ne mogu se setim tih stvari, Superb, kasnije šta sam... Pa jesi odmah Civic uzeo? Da. Onaj sad prvi. Je li on bio Civic. Negdje nov ili... Crveni Civic. Ne, on je bio test vozilo, ali bio iz Honda. Da. I posle toga Touareg i sad opet Civic. Sad smo došli na ove zanimljive teme. Touarega si imao nešto baš kratko. Na par mjeseci. Šest mjeseci, da. Šta se desilo? Katastrofa se desila. Šalim se, ne, ja sam Touarege vozio i Cayena, mislim, znaš i sam, to su ajde identični automobili. I pošto imam i čerkicu i sina, čerkica 3 godine, sin godinu dana, i tad kad je supruga bila trudna, kažem, ajde, treba nam veći auto. Mislim, znaš, više mi je bilo u stvari želja da nešto menjam, realno. I dobro, ajde, malo više zbog prostora, pošto smo ja i ona iz Kruševca, stalno putujemo, stalno smo na relaciji, znaš kako, s decom kolica jedna, druga, trotine tamo, imamo milion nekih sitnica koje idu u sve to, i kao, ajde, uzmemo veći auto. Dobro, prodam ja Hondu,
Civic ovog crvenog. Odmah vidim tog Touarega, malo prešao nešto, 90 i par hiljada je bilo na satu. Vazdušno oslanjanje, sve full, ono, komfort sedišta, baš u dobroj opremi, odlično očuvan, kupim kod nas, sve kao uslove ispunjava. Kupim ga i veruj mi, tog trenutka kad sam krenuo da ga vozim, ja kažem, brate, mili, da li je moguće, kao pa sam, da sam ovo uradio. Mislim, znaš, mnogo je teško kad sa, to možda može neko da razume, možda nekad sa novog auta, kakav god to bio, a Civic je fenomenalan, pređeš na nešto polovno, opet kakav god to bio auto, koliko god to delovalo ljudima, znaš, to je Regio stvarno, ono, kao S-klasa u tom fazonu, ali ne, nije mi se svidilo, postoji još potrošnja, je bilo dosta jako, ono, po gradu nešto 16-17 litra je trošio, i ja sam non-stop, tako se zadesilo, non-stop sam bio po Beogradu u tom periodu, i ono, umjesto taj prvi dan, znaš, da budeš ono happy, barem ja kad kupim novo auto, taj dan sam, voziš se, misliš si, da. Nije ovo, dobro. Da. I odmah sam, mislim, ono, već mi je odmah bilo u glavi da ga prodam, i onda kažem, ajde zbog kanala, napravimo kad je već tu, onaj detailing je bio, posle smo radili folije, odradio sam sve to i onda, ono, prodao, čovjek došao, veruj mi, nije ušao u auto, broj mi para ispred automobila, ja mu kažem, daj probaj ga da vidiš kakve, ma znam sve, kaže, video sam šta si radio, tako da kao po zonu i tako. I prodaš Touarega i opet Civic. I opet Civic, da. Pa baš, mislim, ovaj sa direktorom Honda, tad smo se čuli, bili, mislim, stalno smo u kontaktu, i on mi kaže, kao, ajde, znaš, hoćeš da vidiš nešto šta imamo mi, pa kažem, ajde, nemam pojma, kaže, pa hoćeš Civica da se vratiš na njega, ma, ja kažem, ne znam da li bi se vraćao, pa kaže, probaj, vidi, kao, znaš, da li će da ti legne auto, i da li je bio, ne znam, vikend neki, ja, samo što sam ušao, ja ga zovem na telefon, kako sam uzeo auto, istero iz Honda, ja ga zovem, rekao, rezervacija, gotovo, to je to. To je to, može. Može, da. Koji ti je, mislim, znam, ako nisi promijenio mišljenje, jer realno se to može desiti, koji ti je najdraži auto brand? Najdraži auto brand? Pa... Mislim, ako ćeš, znam šta si pričao, otprilike se tu savršeno slažemo isto u mišljenju, ali normalno to je sve podložno promjenama. Pa pazi, meni je ono, ajde kažemo od ovih skupih brendova, Bentley mi je onako baš interesantan. Porsche mi je okej, u posljednje vreme mi je Porsche onako baš drag brend. No, u posljednjih 25 godina. Da, ali Porsche mi je onako, u svakom segmentu ima auto koji bih ja izabrao. Da, i dobro je što su, ajde, u zadnjih 10 godina izbacili, da, možeš kupiti SUV, manji to, SUV. To, i karavan. Da, mi se stvarno, sad možeš već i to. Da. I od električnih automobila mi je opet nekako najinteresantniji. Tako da, ko Taycan? Da, oni Cross Turismo. Da. Ne, ja sam, jesi vozio ovog možda Taycana? Nisam. Ali mi je ovako kao koncept super. Vozio sam onaj RS e-tron GT, i baš sam malo razočarao taj auto. Stvarno? Da, baš je bio. Iskreno, dan posle sam vozio i4 M50 BMW-a. Znači, to su meni dva auta, mislim, iskreno, ovaj Audi A4 sam 60 konja, možda i manje. I to su dva auta meni otprilike u istom rangu, osim što Audi je kao izgleda. Ali pazi, cijena je 180.000 eura Audi, 85.000 eura BMW. I to je ono, tu sam rekao, da smo kupiš dva, još ti ostaje. A od ovih, BMW mi je od, mislim, svako ko zna i ovako privatno, koje ono, meni je G30, na primjer, petica, ova facelift, to mi je onako kao porodičan auto, baš... Ovo, sa ovim zadnjim farovima. Jeste. Mislim, super, bila je na testu plava, možda si gledao test. M50 je bio, ili tako? Ne, bio je 520 diesel, onaj, 2000 kubika. Sad se snimio prije 6 mjeseci, nešto je otišlo na 300.000. A, M550, da, ali to nije, to je pre-facelift. A to je pre-facelift. Da, ali facelift verzija mi se baš sviđa, onako, baš 2.0 diesel, ono, u onako plavoj boji sa onakvim sedištima koje nisu koža, nego su ona, šta je, onako, neka kombinacija Alcantara i štof. Od modela Bentleya, koji model bi istakao? Ej, vidio sam u garaži sad, u Hiltonu, kad sam se dole parkirao, i mislim da je ono bio GT Speed, čini mi se. Baš u nekom... To nisam vidio po Zagrebu. Da. Mislim, nije kontinentala nešto, ali ovo nisam, da. Ja sam iskreno, ja sam inače veliki fan SUV-eva, tako da možda bi čak i razmislio o Bentaygi, ali... Generalno je... Ja ne bi. Ja mislim da je... A Bentley Continental je ono...
savršen. Jeste. Ne, sad kad dovedi 1000 ljudi, mislim, znači 1000 ljudi dovedi na bilo koje auto na svijetu, mislim da će ih najmanje, odnosno najviše će ih reći da im se Bentley Continental najviše dopada. Da, da, Continental to je toliko ono dotjeran auto. Jeste, u svakom smislu. Da, u svakom smislu. Spolja, unutra, da, i, i moderan, a nije premoderan. Da, to je taj već rang. Jeste, jeste. Pa to je, zato sam i rekao, tih skupih automobila, Bentley mi je kao, znaš, ono, nekako... Ajmo se mi vratiti na stvarnost. Da, ajmo se vratiti na realnost. Sa našim drugim Car Vertical izvještajem dana. Taj je dobar. Gregor se javio i Gregor je iz Zrenjanina. Mm-hmm. Tako da, a mislim da kad ću ići u Srbiju da ću snimati taj auto, rekao mi je da mogu slobodno doći snimiti ga. Znači to je njegov? Čovjek kupio auto, vozi ga godinu dvije i sad je meni na live-u poslao šasiju i kaže ovako. Slušajte ovo. Golf 4, 1.9 TDI 2002. godište i on je napisao, ima na satu 240 tisuća kilometara, ali mislim da ima oko 350. Kucamo ga u Car Vertical, auto je 2013. imao, pazi, 522 tisuće kilometara. Pre 10 godina. Automobil je 2007. imao onoliko koliko sad ima na satu, znači 15 godina je neko... 1.9 TDI neuništiv. E, da. Neuništiv. 15 godina je neko izbrisao, znači trenutno ima, što kaže on, 800 plus u najboljoj prognozi. Znači možda ima, vjerojatno će mu tam ne ostaviti da ima. Ne, ali zato je Car Vertical, evo i ti ja, mislim, su nam, da kažem, ude u sponzorima, ali ovaj, dobra je stvar zato što stvarno možeš da vidiš neku realnu sliku, barem po pitanju kilometraže, to je ljudima onako, mislim, to se najviše znaš i sam, ono, smanjuje kada, koji god izveštaj da vidiš, vidiš da je auto, ono, smanjena kilometraža. Pa tamo smo mi misli zapravo pričati o njima. Ne, koliko dugo znaš za njih, koliko dugo surađujete? Pa evo, saradnja već i nekih, čini mi se možda 6 mjeseci, možda više, ne znam, nisam sigurno. Generalno, ne znam, koliko si izvještaja recimo ti provjerio? Pa možda 3. Vidio. Tako. A nisi ti puno kucao? Da, da, pa dobro, dobro, ja imam drugačiji koncept s ovim live streamovim. Da, pa zbog toga, jesi našao išta zanimljivo osobno? Pa bilo je to sa kilometražom. Ne nužno loše. Ne, bilo je, bilo je sa kilometražom. Sa kilometražom bilo je, znači. Bilo. Da. Pa ne, to je ono što sam pričao, ne znam u kom testu, A6-ica, čini mi se da je bila neka 2015-16 ovaj godište. I baš je ono bilo prešlo nešto puno. Toga se sećam, da je možda 200.000 smanjeno. Da. Razumeš, tako da. I to sam pričao stalno u testovima pričam. Kao ono, na srpskim oglasima, ne znam kako je ovdje kod vas, svi automobili koje god godište da su 180, 190. 185, 180. Da. Znači, ali ja kad magična vidim... Magična cifra. mislim da je, znači onaj prvi izveštaj što smo čitali na početku, da. Ja ga u live otvaram. I samo ono, vidim, 160, znaš ono, Golf 6, 160 tisuća uvoz Italija. Da. I sjećam se, scrollam i govorim, evo ga ljudi, ovo Italija, ovo će biti nešto. Da, i, haos. Da. Iskreno, baš sam, ne znam je li tako za Srbiju, niti je to do auta iz Italije, to je do ljudi naših koji uvoze auto iz Italije, ali iz Italije sam baš prilikom ulaska u Hrvatsku, ono, pogotovo je dio istočni prema Srbiji, Slavonija, Baranja i to na šta rade ljudi. Znači čovjek ima, ja znam, ali normalno ne mogu, ja mogu, ali ne želim si to raditi. Da. Otvorim na njuškalu njegovu, znači njegovih 30 oglasa, kucam 8 auta, od toga 3 nemam podatke, 5 skinuto. Znači čovjek to radi. Da. On se tim bavi. Tako da ono, svašta sam otkrivo. Ali idemo na neke, a i kod vas je situacija zapravo identična. Da. Kako ne. Idemo na neke vedrije teme, reality teme, reality teme, kao i u prvom podcastu malo ćemo, kak sam sacom, tako ću s tobom prokomentirati druge kolege o kojima ti želiš pričati, o kojima ne želiš, bože moj, o kojima ne želiš i to nešto govori. Prvi na popisu, imam sad tu neki popis kolega, čisto da ne bi nekog zaboravio ili ono. Nemanja Autoanaliza, čovjek koji je u zapravo samom vrhu scene i ima možda, ne znam, uz Dragona zapravo vjerojatno najviše pregleda. Sigur, mislim, ako Šebalja, ono, uvijek kao Šebalja sa strane, pošto je bio. Tebe. Priča za sebe. Tebe ti uvijek. Ba da, ali generalno ako ćemo gledati na YouTube-u je ono broj jedan, ali, kažem. Druga stvar. Da, druga priča. Da. Pričamo o nama, anonimcima koji smo uzeli kamere. Koji smo uzeli kamere i krenuli da snimamo. Nemanja Autoanaliza, pa nije skroz poštovanja u veliko, zato što smo krenuli u isto vrijeme skoro. Potpuno različiti koncept snimanja.
najmanje više volio, znaš i sam, ono, starije automobile, ja sam više volio te brze, novije, trudio sam se uglavnom da tako i bude. I to smo juče i pričali. Donekle, mene to koštalo, ja mislim, manjeg broja pregleda. Ali ja sam bio toga svestan, mislim, svako radi to što voli, naravno, i kad guraš i radiš to što voliš, to je najbolja. Mislim, najbolja, ja ću biti iskren, mene, vidim da mi bolje idu pregledi starih automobila. Sigurno, pa da. Ali da mogu birat, da. Ja bi svaki dan snimao aute preko 100.000 eura. Ne, ja da mogu da biram, ja bi radio sa svim autokućama i bilo bi raznovrsnog sadržaja i bilo bi i tih skupih i jeftinijih i pristupačnih i ovakvih i onakvih i to je glavna stvar. Znači, to. Ne uopšte ne znaš, ti kažeš dođe vreme kad dođu tri za redom Mercedesa ili BMW. Opet auto kuće, Ivan ima pik na auto kuće. Imam, kako nemam, brate. Pa ne, mislim... Odnosno, na njihove marketinške ove odjele. Ma ne, ja se, znači u svemu što smo pričali u vezi auto kuća, se slažem. Slažem se. Ne znam još, kažem, situaciju u Hrvatskoj, vidit ćemo, ali se slažem. A da se vratimo na Nemanju, opet kažem, veliki respekt, super radi svoj posao, još jednom, kad znam da je iz Požarevca, da je odatle baza i da se ono radi, fenomenalno. Ima vas dosta zapravo sad u Beogradu, drugi po redu, Aca Petrolheads. Aca Petrolheads. Ajde, šta inače kažeš za Petrolheads, za Acu, i pa ćemo onda pričati o Zokiju. Okay, skroz, mislim, ajde da kažem, sličnije fazon to meni nego autoanalizima, da ja radim generalno testove, oni su sad, koliko vidim, više na vlogovima. Da, on je kao Petrolheads auto vlog. Da, da, tako im se i zove u stvari kanal. Sad Zoki valjda nije više sa njima, u satu je, koliko nije znam. Sigurno. Da, to, šta kažeš na taj? Pa isto, oni su malo kasnije krenuli. Transfer. Da, na transfer, da. Pa, mislim, ne znam. Ja mislim da mu je bilo bolje u Petrolheadsu. Moje, lično mišljenje, ne znam. Ne znam sad. Ne znam ni uvjetno. Ne, meni ništa, ja sam gledao sam par sat emisija gde je Zoki u toj ulozi voditelja i potpuno mi deluje. Sad se vozio u Neveri 350. Da, to je bilo interesantno. Ali inače ovako nema nikakav vibe koji je imao u Petrolheadsu. Znači potpuno kao drugi lik, kao da gledam nekog voditelja koji, znaš, ono, nema svoju uopšte... Znaš šta, ja neću reći, ima mi on vibe dalje, taj sve to, ali moje isto mišljenje je da ne znam, ne znam financije, ne znam koliko je dobio, ne znam koliko ima. Ma ne, ali to je nebitno. Ali, to je nebitno, znaš, ako ti nisi ti, onda to potpuno gubi svoju priču. Mislim da mu financijski nije nešto sad ekstra bajnije, a u odnosu na mogućnosti u Petrolheadsu. A ja mislim da Zoki te financije nisu ni interesovale u tom delu. Mislim da njega interesira taj neki pedigre, televizijska produkcija, to nešto, Više to da budeš poznat u tom nekom smislu kao autoritet. Opet s jedne strane tu gubiš slobodu. Pa kažem ti, meni znači, nema... Nije to isto kak Šebel snima. Šebel i dalje ima slobodu. Zoki, pitanje sad koliko ima. Pa ne, nije pod svom. Da, pa to je. Nisi na svom terenu. I kažem ti, meni je Zoki bio interesant. Taj tandem Aci i Zoki koji se ne slažu uopšte jedan s drugim, znači potpuno ono, raspad sistema. A to je bilo baš zanimljivo. Da, i meni je to bila nekako Petrolheads, to mi je prava priča. Kada oni priču nepovezane stvari, svako neku svoju, znaš, ono, temu ima. I to mi je bilo super. I Zoki, na primjer, kad sam gledao neke testove gde se on zacrveni sav, meni je to vibe. I znao, iskreno super, znao imat neku ono iskopanu informaciju o autu koju nigde nemaš početi. A da, on voli, jeste, voli tu istoriju. Baš i to mi je bilo super. Sad kad ga vidim na satu kao uštrojen, znaš, ono, potpuno druga priča. I to nema, to gubi. Meni to ono. Štet. A za Acu isto si me pitao. Acu mi je ono, lik, bili smo na par prezentacija zajedno van Srbije sa, čini mi se, Opelom, još nešto smo bili zajedno. Nismo sad u nekim odnosima da se družimo, ništa posebno, ali opet kažem, ja poštujem svakog, pošto znam koliko je ovo, da se tako izrazim, zajebana priča, razumeš, u svemu, od samog pokretanja do toga da te prati mnogo ljudi, da imaš neki svoj stav, da pričaš, da snimaš, da sve je to za respekt kakav ono god bio. Eto, to je to. Još jedan iz Beograda, Mirko Rašić, ili ti ga, a.k.a. neovlašćeni serviser. Njemu se recimo dogodila noćna mora svih nas. Jeste. Da su mu ukrali kanal koji već tada imao oko... Možda imao... Imao je preko 100. 120, 130 tisuća imao. Da. I to je bio baš bio je u piku teško. Pik. Hype je bio baš, da. To je znači najgore. Ono, radio, televizija, svi baš je bio ono... I vratio se i trenutno ima... Mislim, pitajem tebe, ali za njegovo mišljenje o njemu, ali samo da spomenem ljudima, ako neko ne zna,
Trenutno on, po mom mišljenju, ima nešto što nema niko od nas, nezamislivo za mene. Pa dobro, on je druga delatnost u svakom da, slučaju. Da, ali nezamisliv u garažu i studiju, ono mi je baš bomba bilo. Pa ne, bio sam kod njega, bio sam i u podcastu, samo smo se smejali kao da smo pijani non stop, znači bio ono, super je Mirko, mislim odlično, znam i Bokija koji radi produkciju, koji snima, da, koji su ono fenomenalni, su tandem i oni, tako da je to mnogo bitno, u stvari tim je taj koji je bitan, koji pravi priču i bio sam u tom studiju i fenomenalno, mislim ono, u zgradi dole, odlično su se setili, mislim oni tu žive, tu je rođen Mirko. Pa, mislim tako on kad je najavio kao velike vijesti studiju, a sad vidimo, sad će on otvoriti vrata, kad je otvorio ono, kad ono izazavio se još toliko. Pa da, cijela garaža koja je pretvorena u studiju i fenomenalno. I još su sad s vremenom uredili, vidio sam i onaj pod i ovo i ono sad da. To izgleda baš ono... Da, opet kažem, Mirko, nije naša branša, jeste u automobilima. U automobilima reč, je, da, ali nisu testovi. U svakom slučaju, cool lik, super smo, znači ono, mi smo završili podcast i on kaže, ajde, idemo sljedeći ponovo. Mislim, znaš, to je, super smo stvarno, ono, okej. Okay, dobro, sad smo prešli te neke, ajmo reći, bar mislim da jesmo sve veće youtubere u Srbiji. Pa ćemo se baciti malo na TV emisije. Da. Prva nekako zapravo vodeća i meni gledljiva okay, emisija je Sat emisija. Da, Alvirović, šta kažeš na Sat? Mladen je super. Mladen, s jedne strane, mnogo je unapredio realno, pošto svi znamo, otac je, da kažem, osnivač i glavni u tom delu bio. Ovo što je nastavio, fenomenalna stvar. Mislim, sviđa mi se, znaš šta mi se sviđa? Što prati trendove i prilagođava onom njegovom, ajde da kažem, nekom stilu prezentacije. Tako da je to dobro, naravno, opet imaš stazu koja je ono, studio na otvorenom, bukvalno, tako da... Evo, na kojoj je televiziji on? Na RTS-u, na glavnom. To je jer me zapravo... srpska državna televizija. Da. Na kojoj televiziji je ovaj drugi? Koji drugi? Miodrag Piroški ili ti ga vrele gume za mene osobno, nebitno sad uz ovu situaciju koju ćemo komentirati, za mene osobno negledljiv sadržaj. Dok na kojoj on televiziji? Ne znam. Ko to plaća? Vjeruj mi, stvarno ne znam. Nije sad kao da ono, ja se pravim, ne znam na kojoj televiziji, zato što je bio, znam da se šalto na par televizija. Da, vjerojatno. I nije, mislim... Dobro, tu ćemo se kod njega malo zadržati. Kod njega je nešto zanimljivija priča. To sam rekao da hoćeš nešto me pitaš, a ne znam tačno na što ciljaš kod njega. Pitaš te ja točno. Još prije, mislim, stvarno, isto nije sad kao, čuj me, ja imam 30.000 ljudi na YouTube, nisam ja sad neki mag. Ali stvarno nisam čovjeka gledao valjda 2 godine. Ali sjećam se tamo prije da je, i to je baš bilo u to vrijeme kad ste se ti Nemanja baš ono probijali, kad ste isto išli jako uzlaznom putanjom, da je u svojim videima prozivao youtubere. A, to jest. Ali je aludirao onak, sve išlo na tebe. Da, zbog brade, brkova, zalizan. Da, belo, tamo, smetlom je držao onaj GoPro, spominjuje smeće. Zdaj, spominjuje bijelo. Da, ne razumijem samo odakle. Spominjuje drogu, jel? Da. To mi nije. A tu je aludirao realno na tebe, nije na... Jeste. To je, poslao mi je baš neki drugi, to je bilo, mislim, neki BMW, test BMW-a je bilo. I baš mi je poslao kao ti koji se šmrkaju, kao zalizani, ovo ono, brada, stomak, jedno drugo, šta kažem čovjeku koji ima 50 plus godina, komentariše nešto, mislim, potpuni haos, mislim, nemam komentara, znaš, ne znam šta bih rekao realno na to, mislim, ono, još najluđa stvar, ne znam koliko ljudi znaju, on je pre svega toga, kao, mi smo se upoznali tako što me je zvao, da kao, ej, super, radiš tamo vamo, da li hoću da radim za njegovu emisiju, tako nešto je bilo, taj neki faz. I to sam te htio pitati. Da, ne znam, to je bilo, bili smo na nekom sastanku, sve super, sve njegova supruga tu, ono, naš... Aha, s njim si, znači, sjedio prije toga? Da, bre, da, to je bilo možda godinu dana prije toga. Znači, skroz, on mene zove, znaš, kao, ajde se upoznamo, super, jedno tebe poštujemo, ta priča je bila, znaš, kao, super radiš, jedno tebe vidim kao da možeš nešto da, taj fan, znači, evo, to su njegove reči, ništa ja ne preuveličavam. I videli smo se, sve normalno, sve super. E, ali verovatno posle, znaš, kad krene malo, što ti kažeš, uzlazna putanja, verovatno ljudima bodeš oči, ono, i to ti je, ne, znaš. Kad te ide, ne baviš se time, znaš. Pa ne. U biti si rekao ti to, ja nikad, dobro si rekao, ja nije da njega ne ide.
Ali što on misli da ga ne ide, odnosno vidi da nekog ide malo bolje. Ne znam, ne razumem. Znači, uopšte ne razumem tu priču zato što, opet kažem ti, ono, i stalno, on je non stop mene prozivao u svakom nekom videu. Da li misli da ću ja oko toga da, se, par videa, da se primim, da, mislim, razumeš mene to. Pazi, Nikola zna najbolje što je radio sa mnom. Znači, on čita komentare, znaš, ja na početku nisam čitao komentare, to što uopšte nije ni profesionalno, realno, trebaš da vidiš komentare. Mene to, mene ne interesuje, niti me, znaš, bilo ko može da kaže o meni što god hoćeš. Okej. Okay. Da, super, brate, rekao, ti si rekao svoje mišljenje i, na, i mene to uopšte nije to što on prozivao non stop, mene to uopšte nije kačalo, razumeš? Ono, pa ne, nisam ono, mislio da se vrijede više i mislio sam si bio ono kao... Pa ne, ja vidim kao... Koji kurac, da, da. Koji ti je, bre, si normalan, bre. Ko ti drma kave, se, da, razumeš, da, da. Bukvalno taj faza. Tako da, eto, i tako i danas sam isto tog mišljenja, mislim, ono, ne znam ni da li radi više. Verujem. Pa radi. Ne znam, nisam radi, ali ne, ono, kažem, sad nevezano za tebe, nevezano za mene, za YouTube, stvarno ne znam ko ono gleda i ko ono plaća. Majke mi, evo, ne znam, stvarno. Evo, kao što sam do sada ostao suzdržan ne, i pogotovo mi je, pogotovo, ajde kad si YouTuber, ali mi je čudno da ono neko kao, znači neko na nekoj televiziji misli da je to dobro. Ono, show program. Da, ti otvoriš, doslovno otvoriš, pogotovo u Srbiji, otvoriš pet boljih kanala koji ima neusporedivo bolje sadržaj od toga. Show programa. Dobro. Dobro, ajde, čak smo ušli u temu. Mislio sam da ćeš ostati više onako kao... Ma neću, ja sam ti rekao slobodno, ti si me pitao. Evo, pa nismo, kaj, da. Da, ja rekao mi, kaže da ti pročitao pitnje o ono, rekao, ne, brate, slobodno me pitaš šta god hoćeš, znači ja sam otvoren skroz za priču, tako da ne. E, zaboravio sam te pitat ovo za Acu Petrolhec. Da, pa pitao sam. Koji, ne, ali koji ima bolju produkciju, video produkciju, ti ili oni? Eto, to nek publika iskomentariše dole. Eto, ne smije reći. Dva. Ja ti kažem, ja se trudim, mislim, ja radim i video produkciju sa strane. Da, mislim, opet je to pitanje ko ima. Tog se nismo dotakli, ja znam. Znaš, ljudi, ko, ima video, ko ima bolju video produkciju, brate. Ono, ja radim, kažem ti, opet to što je za YouTube iz ljubavi, meni se to sviđa. Iskreno ulažem i u opremu, meni u opremi ono, evo, poslednje je bilo 15.000 € samo u opremi, fotoaparat, morao da se menja i laptop, zato što se edituje na njemu koji podržava sve to, memorijska kartica košta 500 € znači, ne, znaš, ono, potpuno je su i sad da to prije... Memorijska... A, da bi moglo. Znači, ću ti ja za 30 € znaš kako memorijsku kupiš? Ne, ovdje sve zbog čitanja i prebacivanja podataka i sve, tako da je ono baš... Mislim, taj Sony koji sam posljednji, to sam isto pitao šta je sad i Sony ovaj Alpha S3 ovaj za snimanje, koje je, koliko ja znam, mislim, pazi, uvijek kad kupujem opremu i kad gledam, uvijek vidim ono recenzije na YouTube-u šta je stvarno najbolje u tom trenutku, jer kad već izdvajam pare, da li je to 1000, 2 gore, dole, kad već to znaš da trajeće ti, ne znam, 4-5 godina narednih, sigurno, uvijek se trudim da to bude on neka najbolja, dobro, najbolja varijanta. Da. Dok nije red kamera, kad bude red kamera, onda ćemo. Još dva zanimljiva lika imate tamo u Beogradu, na YouTube-u, ne znam sad da li znaš, da li si upućen. Jedan je Neon Test. Da. Za njega znaš. Znam ga i lično. Da. Upoznali smo se, da. Isto mi je, ono, kaže, ajde se vidimo na kafi. Ono, on je, recimo, se... jako brzo realno probio. Ako ga uspoređujem recimo sa sobom, pošto je on krenuo još kasnije od mene, godinu i pol, dvije, baš se dobro probio, dobro snima, puno snima, više orijentiranije na, to je ono čemu smo jučer pričali, da ja imam problem, dugi klipovi, loši thumbnailovi, on baš ono snima super vide, vremenski 12-13 minuta, sažme točno kak treba i to, tak da radi dosta, dosta dobar posao. Super, on je mladačko. Nekako da si ti gojiš? Ja sam 97. 97. Čim se da je on 2000. Mislim da je mlađi, da, skoro sam siguran. Ovaj, ima super, bro, ne oni mislim, ono, skroz ok, da, isto volite novi automobil. Ima neki svoj fazon ovaj, priče. Nekad ne znaš, jel se sprdo ili ozbiljan, ti vidiš da on barata ozbiljnim informacijama, ali... Jeste, dobro je kao taj naš neki magovski fazon. Mislim, okej, okay, opet kažem, ono, dečko je 11 godina mlađe od mene, tako da za to, za sve te godine, za sve to, odlično. On mislim da mu snima, isto da su tandem, on i neki drugar koji rade, meni je to super. Da, to je odlično kad je tandem. Iskreno, ja sam na početku trebalo, odnosno predložio tom prijatelju da bude tandem. Da. On je mu se to tad ne, nije, lakše, činilo, nije činilo da, toliko zanimljivo, a moglo je to, ja mislim, biti dobro. Da. Vjerujem da mu je sad žao. Da, sigurno. Ovoga, i još jedan ima u Beogradu, Alfa Adrenalin. Ne znam si čuo za njega. Video sam. Nedavno je sad počeo da radi. Video sam neke videe. Video sam da radi. Ali nisam gledao. Video sam da je izbacio par videa. Vidim da se isto dosta posvećuje editu.
Tako da. Nisam obratio pažnju, to realno, da bi sad mogao nešto dublje da komentariš. E, jel pratiš ovaj drifterski dio? Malo, nešto malo baš. A ja u zadnje vrijeme su baš napravili ono boom. Baš malo, drift. Baš slabo. Debeli drift. Znam ko su, sve znam, sve kanale GT znam. Performance. Adri isto baš. Da, dobro, Adri, ja ću se dotaknuti svakako. On ih je definitivno probio više. Da, sad je pričao isto u podcastu onom prije na Team Drift. Natjecanjem je bilo 1000 ljudi, sad je 5, 6, 7. Mm-hmm. Ono, tako da, on ih to je dosta samo ih pogledan. Znam, možda sam upao u par videa, ali nisam se nešto dugo... Kažete, sad je vreme onako, pre sam gledao mnogo videa na YouTube-u, sad vjerovatno znaš i ti sam ono, kad si u tome i kad radiš, mnogo manje vremena imaš da obraćaš pažnju. Mene više sad interesuje neki biznis deo, tako da sam u tim podcastima stranim više to malo pratim. Ja sam sad počeo gledati ove biznis priče naše. E, on je odličan. Biznis priča. Odličan je lik YouTube, koji vodi, da. A što se tiče gostiju, a zna nekad ubosti neke ono... Pa pazi, znaš i sam evo ti podcast, znači da bi bio redovan i da ono nekad moraš, znaš. Da, i to u svakom slučaju, biznis priče, kako je krenulo, činilo mi se onako polu neozbiljno, ali dobro, onda mislim da je imao par ozbiljnih imena, koje ja nisam bio svjestan, kasnije su mi oni objasnili, ono, srpski biznismen je ono. Ovoga, ali znao, imate neke goste koji su ono priču, na kraju ispadne, ja odem na Google, vidim da li prevarant, neću sad spominjati imena, ali ima. Kako komentiraš Adrijeve sulude preglede? Nemam pojma, pa ne, ja sam prvo mislio, i sad ne znam tačno ko je lik, šta je, kako je, ja sam mislio da je on nešto sa igricama krenuo, jer mi uvek tako, ne znam. To, znači, on nisam... ti je savršeni, to smo pričali, Aca i ja tu, on je savršeni YouTuber. Znači, prvi video njegov na kanalu, koji je izišao, znaš šta je to bilo? Ne. Motovlog. Zbog toga ti je dobio, ne znam, 15.000 eura kazne i 3 mjeseca zatvora. Završio si meni. Ja, ne, znaš kako sam ja mislio da je taj put? Mislim tih pregleda, evo, kad me već pitaš za preglede. Pošto uglavnom to tako bude. Ili krenu ono, mlađi da igraju igrice, pa ono, streamovi tamo vamo, tu si već sa nekim pregledima. Ne, znaš šta, šta je imao u odnosu na nas? Imao je jak Instagram, on je već bio popularan dole, da. Tipa 15-20 tisuća, ja mislim. Dobro, da je tako je. Tako da je imao jak Instagram. Ima curu koja je jaka influencerica. Koliko on dugo u stvari na YouTube? Manje od mene. Sad oko 3 godine, ajmo reći. Vidiš, nisam upućen skroz. I... Eto, kažem ti šta sam ja mislio. Priča luda. Motovlog 1 završi 3 mjeseca u zatvoru, Motovlog 2 ponovo polaže. Znaš, a kasnije se s tim da je on to dosta mlad. On sad ima 21 godinu, ja mislim. Ovoga, 21-2. Ovoga, i bio je u podcast inkubatoru sad prije ovaj mjesec, recimo... Ti kad si slušao njega prije 2-3 godine, kad sam sad ovaj podcast poslušao, on je sad glava. Da. On je sad glava. Ovoga, tako da, ono, ali je to, pa moj cura influencer, pa putovanja, pa ovo, pa ono. Dobro, i ono, naravno, što je mene začudilo u svemu, se on se jako puno razumije, koliko god se ljudi sprdali, pošto mu šta god napravi crkne, ali se jako puno razumije u mehaniku. Mm-hmm. Znači, oni, mislim, ja osobno sam s mehanikom, ono, na vi, da. Ovoga, ali... Znači on sam rastavi auto, ali sve, do zadnjih šarafa sam sastavi, izbaci, snima video koji je meni osobno dosadan, traje 30-35 minuta i stavi ga i 180.000 pregleda za 5 dana. Ne znam, nisam dublje ulazio, kažem, nisam gledao, možda sam ušao jedan ili dva videa njegovih i to onako, toliko letimično. Ima garažu isto onako. Isto onako top. Pa dobro, to je dobro. Project Cars Tuning, jel znaš za njih možda? Ne. Znao sam da ti nećeš za njih znati, nisi ti taj dio. Da. To su dečki iz Dalmacije tu, ovoga, tuniraju auto i tako. I šećer na kraju, Juraj Šebalj je genij. Pa u biti čisto da ga spomenemo, da ga pohvalimo i to. Da, genij, pa šta. A pretpostavljam da si se ti dosta na njega i ugledao, da si ga pratio. I pa ne, nisam, ga iskreno nisam se ugledao, zato što smo, opet kažem, ja imam on je potpuno opet drugačija koncepcija samog videa. To je druga šema skroz. I dobro je što njemu je super, zato što mora da ispuni neku TV formu i od samog početka bio je sažetiji, kraći i sve to što su naravno utiče na naš, ono, kad gledaš
znaš, kad pričaš moj ceo test je iz glave, utisak vožnje, uglavnom se na to sve bazira, dok Jure ima tu neku svoju žicu koja je naravno fenomenalna, to je narod prepoznao i to je glavni u tom smislu. Ja sam se upoznao sa njim davno. Mislim, još vlog, baš vlog, 3-4 godine. Da, bili smo na Formuli 1 Hungaroring i posle toga kažem, ej, stižemo do Zagreba, ajde da se... Tada je automarket bio dosta manji, ajde da kažem, kanal. I tada smo se još upoznali, super, baš smo se onako skapirali dobro. I kasnije, pošto nam je Continental bio zajednički sponsor, na raznim putovanjima dok nije korona krenula. Nešto se po Monaku ste se vozili isto s nekim zverima. Da, Nica, tamo, mislim svašta. A kako izgledaju ta druženja, ta sponzorska? Super su. Naprimjer, jel vas ono maltretiraju ili imaš ono laganica sve ovo? Ne, ti možeš da radiš bukvalno što god hoćeš, ali pošto smo i ja i on onako, baš za to snimanje ludi, koristili smo svaki mogući trenutak da snimamo i tu smo bili nekako specifični, pošto opet i Continental te ljude, ti koji su bili na tim proputovanjima, da kažem, pre opet korone, to su uglavnom bili novinari koji nisu tako obraćali pažnju na video, to jest na videe, nego su, to je bio ono, budeš na putovanju, ispišeš tekst, par fotografije i to je to, znaš. Dok smo ja i on radili video sadržaj. I onda ide, ne znam, to baš po Nici, kad smo bili po Azurnoj obali, idemo i ja i on svima, stanite, daj da turiramo ovde automobile, ovde je dobro, daj kadar, znaš, jedno drugo. I to je ljudima izgledalo kao ovim drugim strancima koji su bili, kao, što ovi rade, bre, znaš, daj. Meni ti je bilo kontra. Ja sam bio zapravo na samo jednom takvom eventu, sad Car Vertical u Litvi, i bio je Nemanja. Sad meni je Nemanja rekao da je njemu ovaj Car Vertical rekao ono kao pa uzmi kameru da snimiš neki video u tim uredima i to. Meni nije rekao, ja rekao top, ništa. Da. Ovoga, dolazimo mi u uredu, jutrom bilo je nas 7-8 influencera, bio ono Matt Armstrong, bili su ovi jaki. Nas 7-8, svi vade kamere. Ja ništa, šta ću ništa uzeti, ja iPhone, ovi su iz kamere, gimbal i mikrofoni, ja s iPhone-om snimam. Pa ne, ali iPhone je super, evo i to smo učinili se pre podcasta pričali, znaš, dobra je stvar kad možeš nešto na telefonu, mislim, treba da bude u stvari što lakše, realno. Ljudi ne mogu to primijetiti, tu razliku, ali znaš šta sam još sad počeo s iPhone-om raditi? To sam prije radio s GoPro-om, pa kasnije s ovom kamerom, u interijeru auta, široko kutni ima onaj. Da. I nije opće toliko ono... Iskrivljeno. Da, nije iskrivljeno puno. Je ako ti sad mlatiš, ali ako ono normalno sve, onda ima on isto stabilizaciju tog da sad je stvarno postao jedan od alata koje je redovno. Pa ne, posebno za vlog, to što pričaš, mislim, znaš, ono... Upališ ga bilo di vrlo praktično. Kao GoPro, GoPro je realno najbolji za vlog. I ono, osim kad sam ga pratio, on je sa red kamerom vlogovao, mislim, znaš, ono, potpuno. Da. Znaš, ali on je isto bio lud za tu neku videoprodukciju. E, i ono, osim je bio, tako znaš ko je, kanal, Jon Olson. Ne znam. Vloger, ali ima, pošto je za Red Bull, ono, ne znam, ekstremno, ne znam, skijanje tamo, vamo, to je pre radio, onda je svašta nešto od automobila vozio i on je bio isto lud za videoprodukcijom. Oni, njegovi saradnici, ti koji su ga snimaju, čini mi se, i dan danas. Tako da on na kraj kraja, ono, naš, ne znam koliko kilograma drži u ruci da vloguje, mislim, kaos. Znaš za koliko te nisam pitao? Nisam te pitao zato što si na ovim papirima nisam napisao. A to je najveći bosansko-hercegovački youtuber, Dragon. Dragon. Ne znam si s njim u kontaktu, to se znate, ne znate. Znamo se, upoznali smo se na samim automobilu u Beogradu, to je prvi put. Ja sam tad snimao, čini mi se, Teslu. I on je bio sa, tamo se zove onaj drugar Snoop ili tako nešto, ne znam, možda sam pogrešio, nije ni bitno. I on je kao fuzon, ej, evo ga je lik koji je snimao Teslu, tako i onda smo se upoznali samo ono. Čini mi se da je to bio jedan... Niste u nekom kontaktu? Nismo u kontaktu. On isto ima, mislim da je on zapravo od svih youtubera na ovim prostorima najjači s pregledima. Da, i mislim da on najduže i radi. To ne znam, ne pratim ga nešto, sad opet će me ljudi napast. Pratim ga na Instagramu i znam generalno šta se događa, vide, ne gledam nešto, sad je kupio, to sam gledao, kupio je CLS-a 63 AMG, to sam gledao, tako da ne znam od kad radi, ali sam jučer baš malo išao gledat, ima 75 miliona pregleda, šije baš, recimo u odnosu. Šebalj ima 105, Šebalj je najjači po tom pitanju, ali pazi, 75 je već ono broj kapast. Da, kako ne. Ko gledaš od kolega, ako gledaš uopće? Ne gledam uopšte. Ništa. Baš ništa.
Baš slabo. Strane te kanale biznis, ajde nešto da. Pa, daj neki savjet ljudima koga da gledaju da napreduju u svom životu. To treba, mislim, imam milion nekih stvari. Evo, Joe Rogan. Ili gledaš Zadrugu. Koji nije, Zadrugu. Pazi, ja TV nisam upalio, pa ne znam, godinama. Nisam ni ja gledao na internetu. Godinama. Posljednje nešto, Joe Rogan mi je onako podcast, vjerojatno znaš, mislim, jedan od najpoznatijih. Nije biznis, ali to je ono sve. A bude svega. Bude, što kažeš, svega tu. Šta znam koga bi tu još izdvojio sad, ne mogu ovako da mi padne na pamet, ali ima strani kanala koje ono baš pratim, mislim to i oko, ja gledam i oko editinga, znaš, milion nekih sitnih stvari, a šta bi ljudima preporučio realno, ajde možda ću da se setim sad nešto tokom, baš ćemo prije nego što se bacimo na autoindustriju, jedno pitanje koje sam zaboravio ti postaviti kad smo pričali o kanalu o YouTube-u, ja sam inače jako ljubomoran na nešto kod tebe, a to je ime testosteron. Aha. To sam, ja sam rekao, to je koda neko od rođenja uzeo i idem smisliti ime za ono savršeno ime za autokanal. Pazi, moj YouTube kanal se zove Matko. A, dobro. Onda imamo emisiju koju ste ne znam, The Engine. Pazi ovo testosteron, znači testosteron, a stiron. Da. Kako, ali to otkud? Mnogo malo ljudi kapira, razumeš tu suštinu. Ko skuži, skužio je. Da, jer je, ne znam, tako je nekako, tako mi je ono palo. Prvo sam htio nešto da bude, taj 2013. je bilo nešto test Srbija, uvijek daje neki kao test, ajde, test automobila jedno drugo. Ali, ne znam, eto, testosteron, muški hormon, to sve. Znači, doslovno od svih test, stir, volan. To je baš ono ime koje bi ono na svjetskoj sceni prošlo. Da. Baš ono za brand. Ali ovdje je baš onako... Sad nešto brendiraš, ono na tom piše testosteron. Šta će na moje kemice pisati na upaljaču Matko? Fursiram ovaj The Engine logo, ali... Meni je baš fora. Žao mi je što ovdje ljudi nisu to... Znaš, na početku su me zvali testosteron. Okej. Jeste negde u zvuku tog imena. Kao lakše reći to. Da, ali je... Testosteron je stvarno pravo, i su meni ispravljali, znaš kao, šta te testosteron? A ne, ja isto, kad pričam, znam reći ono sa testosteronom. Dobro, da, lakše. Da, razumijem, ali testosteron je pravo, to je to što ti kažeš, test, stir, kao volan, i on, uključen si uvijek si tu, a testosteron je opet muški hormon, tako da je, eto. Jel ono, sve ti je, znaš koje su moje ideje bile, to ti ono, auto start, auto stop, ono sve, ono, dječje. Da, da. Tako da ono, testosteron stvarno, svaka časti tu definitivno zavidim. Idemo na autoindustriju. Autoindustriju koja ide, koja se kreće velikom brzinom. Ona se kreće, mi stojimo, a niko ne zna gdje idu. Pa u biti najbolje da pređemo, da počnemo zapravo s tom nekom ekspanzijom, na potencijalnom ekspanzijom na struju. Koje je tvoje zapravo mišljenje? Koje si električne auto vozio i koje je tvoje mišljenje o njima? Pa svašta, realno. Ajde da počnemo, to je kao neka lakša tema. Da, od tih. Ajde prvo to moje mišljenje o elektroautomobilima. Prvo, dobro je zamisao i taj krajnji produkt je okej za grad. Mislim, ono mnogo se lakše vozi. I prvi moj utisak je bio kada sam vozio Teslu. Tesla S je bila prvi elektroautomobil koji sam vozio. I bilo kao u fazonu, šta ovi drugi proizvođači traže sa onim dinosaurusima na unutrašnjem sagorevanju. Mm. Jer stvarno, auto koji ti zbog tih elektromotora imaš pogon, kad ih imaš dva, naravno, pogon na svim točkovima, koji je fenomenalan. S druge strane, toliko su kompaktni elektromotori da imaš prostora unutra, zato je Tesla ono furala pozadi, znaš, može tri čovjeka da stanu, gepek ogroman, napred gepek. Da. I taj koncept mi se tad mnogo svideo. I naravno, ubrzanje performansa, o tome da ne pričamo. Tako da je taj, sa te strane gledanja, super stvar i kažem odlična zamisao. Mada to što pričaju o ekologiji i o svemu tome, to nema. To smo biti, ajde, jučer smo napravili dobar uvod u tu temu. Da, mi smo pričali skroz lagano, a eto, sve se vezalo za podcast. Ekologija nema veze. Električni auto, kao električni auto, meni super. Da. Ja bi ga čak i sad, kad bi možda bi ga kupio. Ne bi uopće, i ko moj jedini auto kupio bi. Mm-hmm. To što ću ja ići par puta godišnje, ili ću s njim, ili ću se, nije ni bitno. Da. I kao proizvod je jako jednostavan za koristiti svakodnevno. Za 90% ljudi je on savršen.
Ali mene nervira ta priča o ekologiji koja realno ne drži vodu, to pa je ne, tako predstavljeno. Pa ne, to ti podvaljuju ti nešto. Ekologija, sam... CO2, da, zagađenost. Da, ma nema veze sa vezom, to je kao da, i ovi ekrani, 100 puta sam pričao u, ono, u kod Audija, razumeš, svi ekrani i kao sad to je cool. Nije cool, brate. E, a pazi, cool pazi apsurda. Uvijek od Bentleya gdje ti je ekran jedan, da, imaš pazi one dugnice. Da, znači ti imaš, kupiš Audi A6, ja, kao, ono klasika limuzinica. Ono. Imaš ekran gore, znači jedan ekran, dole ti je drugi ekran, da. Treći ti je ispred Virtual, tebe. Da. Kupiš najsuvremeniji električni Audi RS e-tron GT Quattro, bum, imaš klimu na gumbe. Buž, da, da, kao došli smo, napravili smo krane, onda smo skužili da ipak je bolje ovo, da. Plus što je ovo električni pa će nam puno trošiti struje sve da, to da svijetli. U biti ono kao ma sve rade kako im odgovara, samo tebi ono što kaže narod kao ovce, pa onda roka im što god. To je, ja sam 100 puta pričao, eto prvo se vratim za te ekrane, kažem mnogo je jeftinije u standardnim automobilima, pričam da ti lupi kineski neki ekran tamo i ti tači kao wow, vidi svetli šljašti cirkus, razumeš, i to ti proda kao skupo. U ovim jeftinima koji ti je da, ono, rezolucija, da, razumeš, nikakva, ono, a nikad dobar ekran kao na primjer kod Tesla gdje je kao stvarno na telefonu. A sa druge strane, isto to za ekologiju, ta priča ekologije i to, brate, znamo i za baterije, znaš prvo mreža koja treba tu da se izgradi, baterije koje treba mreža da se... Mreža koja je nemoguća. Nemoguća skoro, da. Pa nemoguća je kad ono, najbanalniji primjer sad uzmi, ne znam, u zgradu u Zagrebu, Mamuticu, ne znam koliko ima, 5000 stanova i šta sad. Imamo na 5000 stanova, imaš bar 5000, imaš i više auta. I šta sad? Ma, da, i tako da nemoguće. Mislim, posebno evo, za neke današnje standarde, dokle su stigle baterije i sve to, realno ono što vredi jeste da kupiš elektroautomobil kao drugi auto i da ti bude, zato što kažemo, eto, za pogradu je mnogo lakše stvarno upotreba, znači to je neuporedivo. Ne, sad ljudi kažu automatik, pa okej, ne, ovo je, vrate, 10 puta ma, lakše je, od automatika. Ne, nekako je... Nemaš, da, nema sklopova, nema ničega, tako lagano ide kroz saobraćaj. Prvo to. Drugo, eto, ajde, ne zagađuje tu sredinu u kojoj je, kad je već proizveden. I range je dovoljan u tom manjem automobilu da možeš da se voziš po gradu par, dva dana i da ga puniš i da ti bude okej. Okay. Ali ovi veći automobili, elektroautomobili, nemaju nikakvu svrhu, jer ti kad kupuješ veliki automobil, hoćeš s njim da ideš negdje dalje, nemaš nikakvu mrežu, nemaš ništa. Pa ja sam tu, priču sam ti učer za onaj primjer susjeda koji ima e-tron, tako da tu sam, ajde, podeljan. Al, ne, što se tiče održavanja to, jer si pomenuo održavanje. O održavanje sam pričao, ali hoće reći, oni sa e-tronom funkcionira ono full. Ali pa ima to, nisam ti to jučer rekao, drugi auto u familiju mu je Dacia, ne znam sad koji model, isto električna. To moram snimiti, možda da nima električna Dacia. On kaže da je ostao ono paf, s obzirom koliko je koštila i sve da je ono. I znam da imaju još Škodu Enyaqa. Tako da ono, skroz full su samo struja. Htio sam te pitat, to jest jučer smo spominjali jednu informaciju koja je jako zanimljiva, ne znam točni postotak, ali mislim da je bilo oko 40%, znači da je autoindustrija proizvodi 30% CO2, a 40% CO2 dolazi iz... Gajanje, iz farmi i tako nešto. Da, da, da. Govedine, kao uzgoja govedine. Jeste. Pa znaš li, i Rimac je pričao tome, Mati. Da, i onda pričao. Kao, ajde, riješit ćemo, ne znam, od ovih 30% auta riješit ćemo... Realno ti kad riješiš, tamo da su svi auti na struju, da. I dalje autoindustrija radi 15%, 20% stvornicama, ako ne isto i više. Da. To je već, zato kažem, nema to nikakve veze sa tom pričom. A šta ćemo s govedinom? Da. Ja mislim moje neko mišljenje je da elektroautomobili idu sve zbog samo te autonomne vožnje, čini mi se da sam to pominjao, da bi bilo po gradovima i da bude kao taksi vozila, bukvalno da nisi ti vlasnik automobila. To ne može sa autom unutrašnje sagorevanje, mnogo je jednostavnije sa elektroautomobilom koji, znaš, može da se napravi ta varijanta. To je neko moje mišljenje, kao moja teorija zavere. Ne, ali stvarno je tako. A to mišljenje, znaš šta mi je, to mišljenje mi se stalno mijenja. Ono. Kad imam jedno mišljenje, pa onda čujem šta je rekao Rimac, pa imam malo drugačije, pa onda čujem šta mi kažete ti Šebalj, pa da. Malo sam i tu promijenio. Da. Ali ne, mislim, znaš, čini mi se da još ne znaju gdje... Pa da, u biti, a kako ću ja znat kad ni... A i Mercedes mi je, znaš, interesantan, pričali smo i za taj EQS, znaš, kao elektroautomobili.
šta sam htio da pomenem kod tih automobila novih, kako dolazi na naplatu, jer ti ono, nema delova, pričali smo o tome kao kod auta s unutrašnjim sagorevanjem, nemaš standardnih delova, mnogo se manje troše kočnice, sve to, i onda kako će brend da naplati, pa idemo kao softverski, znaš, ja sam pričao to za EQS, gde imate pored prednjeg, naravno, točkova da se zakreću, i zadnji imaju, i zadnji stoje, na primjer, ne znam, platiš softverski da ti otključaju za 3% kao za ogretanje. Ako hoćeš full 10%, onda platiš još, mislim. A to je i ono što je sad BMW najavio, ili je već u nekim autima, ne znam, tipa, znači stave full opremu u auto, ali zaključuju, znači imaš grijanje sjedala, ali moraš platiti, ali to je bilo napravljeno ne da ti jednom platiš. Da. Da otključiš, nego imaš mjesečnu pretplatu 8 eura mjesečno. To ako prođe, ne znam, da je teško to. Ne znam da li će proći s vremenom, a ne bi se čudio da će proći, zato što ti kad gledaš, sve je tako. Jest. Ti kad gledaš, recimo, gaming igrice, sve igrice su tako. Recimo, sad će ti, od iduće godine će ti FIFA, znaš za igrice. Da. FIFA će biti besplatna. Zato što se njima 95-6% zarade zapravo događa preko ovih mikrotransakcija unutra. Tako da ja vjerujem da bi to, nažalost, generalno moglo proći. Kao za editing. Evo, a sad zamisli, ti imaš samo, ne, uzmeš si grijanje sjedala, uzmeš si navigaciju, uzmeš, kužiš, i ti u principu svaki mjesec plaćaš pretplatu na ono. To ako prođe, to će biti teška katastrofa. Kako? Mislim da... To je jedna od najgorih stvari koju sam vidio, koju sam čuo, da. Dotakli smo se Rimca. Da. Šta kažeš na cijelu priču? Skidam kapu, brat. Na cijelu ne, priču. Ne, dečko je godinu dana stariji od mene, njega sam upoznao. Na sajmu u Ženevi, baš smo ono pričali 10-15 minuta. Tada je bila Nevera, je bila... C2, da. Ovaj koncept 2. Ali znam celu njegovu priču od kockice. Znači, bukvalno ga od tad pratim. Ljudi nisu znali uopšte o kom se liku radi. I video sam da će to da dostigne veliki uspeh. I evo sad, čini mi se da... Vidio sam da će to da se vidlo, ali da će baš ono kao ovo su S Bugatija se desiti. Dobro, to niko nije mogao da zna. Ma naravno, ali mislio sam da će napravi firmu veoma, veoma dobro. I plus što je, mislim, nebitno je sad iz Srbije, je vrlo slična stvar, plus što je u Hrvatskoj. Da, su naši prostori. A tu su... Prvo naiđeš na ljude koji te ne dočekuju raširenih ruku, drugo naiđeš na hrpu glupih, ono, birokrativnih nekih. Da. I još te, ono, kasnije on sad ima, recimo, to ti ne znaš, isto sam ti, jučer smo ti pričali, on baš ima u medijima, ono... Hate teški, kao, znaš, kao dobio si zemlju za izgraditi kampus. Prvo nije on dobio, nego je dobio, znači, da to izgradi, dobio je, ajmo reći, u najam. Drugo ono... Ma šta sve dono... Ma čovječe... Recimo, pričao je tu dobro gradonačelnik tog grada, Svete Nedelje, to ti je tu grada odmah do Zagreba. Rekao je, kaže, ja nikad ne bi uzeo ono što Rimac uzeo. Jer on točno ima, znači, zaposlit ću toliko i toliko ljudi. Iduće godine još 500, iduće godine još 400. Sve to mora ostvariti da bi ta zemlja i taj kampus, ako to ne ostvari, u principu taj kampus od, ne znam, milijardu eura... Ne, ali Rimac je najbolji, mislim, kao zemlja, kao neko ko vodi zemlju, bukvalno treba da mu se ono rašire sve ruke u svakom smislu, jer on ti je najbolji ambasador vaše zemlje. Znači, Rimac, mislim, što je meni najviše žao? Gde god kad čujem Rimac, kakav da, Rimac, brate, to meni... kakav Rimac, Rimac je, razumeš? Znači, to mi je... Ono... Doće s vremenom možda, a dobro, to ne možeš njima... Ma možeš, kako ne možeš. Kad smo kod ovih čudnih imena, mislio sam to malo kasnije, ali kad smo sad spomenuli imena izgovor, jedna automobil koji... Ajde, komentirat ćemo sad njega, pa ćemo se vratiti u autoindustriju. Ferrari Purosangue. Aha, hej. Ajde, sviđa mi se. E, meni se isto sviđa, ali mislim da su tako promašili s imenom da ono... Ma ime nije ni bitno na kraju krajeva. Kao je Lamborghini Uroš, što ga ja zovem. A dobro, to. A pazi, ono, imaš Urus. Da. I čuješ jednom i znaš. Jest. Ovo znam ja čitat jer sam istraživao jučer kako se čita. Da. Purosangue. Purosangue, jest. I rekli su neko značenje, zaboravio sam šta je tačno. Kao izvornost, kao jer je on izvorno Ferrari. Da, znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se prvo što lepo Ferrari kaže da nije SUV.
SUV. Ove, zato što realno i Porra, i nije, znaš. Hatchback crossover, znači to ti je sad naš onako da. Što kaže naraso hatchback, nije nije SUV, to mi je prvo ovako što mi se sviđa. Onaj Audi All Road, da, tu je negdje. Jeste. Ovaj i stvarno nije konkurencija svim, to jest van konkurencije u svakom smislu. Ovaj i baš sam slušao, ovaj čini mi se da je u Top Gearu bio ovaj voditelj, kaže kao koliko kada sedneš u tog Ferrarija, koliko Urus deluje kao da je Audi, a stvarno jeste tako. Jer ovaj Ferrari, prvo V12 motor, znači e, to, bomba. I to je jedini V12 koji ti možeš kupiti Ferrari. Da. Oni trenutno ne proizvode niti jedan, mm-hmm. znači novi Ferrari mm-hmm. koji ti možeš kupiti. Da. Ima ovi što se treba isporučiti, ali to je već prodano sve. V12-ica, to mi je super stvar. Drugo, Suicide Doors, znači ono, otvara se lako. Treća stvar, imaš samo konfiguraciju sa 4 sedišta, znači nema pozadnje klupa. Ovaj, i unutra interijer mi je bomba, baš mi a je... dobro, to je ovo što je krenulo sad, ja sam snimio Romu, pa sam ja pametan da vidim. Ali ovaj dual cockpit, to baš izgleda jako dual cockpit koji kada gledaš samo sredinu, deluje onako baš nabuđeno onaj deo u sredini. Tako da mi je, baš sam se nekako prijatno iznenadio, znaš. Ja sam se isto iznenadio ugodno, samo kaži eto... Kaži mi kakva ti je Roma, bre, čoveče, nisam te pitao kakva je tebi utisak. Ma nemam ti šta reći, ja sam rekao da imam novce, ja bi odmah tad samo bih rekao koliko. Znači, i puno recimo F12 Berlinetu sam vozio par dana prije, i u F12 Berlinet je taj atmosferski V12. Yes, i što se tiče zvuka je to... Neprijedno. Znači, nema to, ljudi ne kuže, nema to ono... Formula. Znači, bio je španano sve. Vidio sam wow, ovaj event. Da. Znači, ono je... Da, i vidio sam. Sve šteta kiša bila. Ali, jeste, da, ali opet je bilo je super. Bio doživlje. Baš je bio super. To sam ti htio reći. Aroma... Opet je to sve, mislim, bolesno. I taj lik, ja sam išao s tim nekim menadžerom iz marketinga, on je išao sa mnom, jer Ferrari ne da vozila nikome. Ono sad kao... Ja, kaži mi, da sam ja to pogrešio, Autotop NL, znaš, pratiš da. Koje su oni snimaju taj salon gde si ti snimao Ferrari. Čini mi se da je on kupio, da je Max ja, kupio odatle. Ne znam tako ti, mi je delovao ono ne znam zgrada. Ti, ali on je od tamo negdje. Ne znam, tako ali... mi je delovala zgrada. Znaš da je on kupio moguće. Sad nešto, mislim, iskreno, taj Kroymans, to je, mislim, oni su ti ono, mislim da su već 40 godina u voznici. Mm-hmm. Vlasnik Kroymansa ima tamo izložen, ima Enca F40, ima ono, ozbiljna glava, tako da vjerujem da je. Ma mislim, ako je od tamo, ne znam gdje bi drugi uzeo. Tako da ne, moguće. Sad mi je to prošlo kao znao. Nisam povezivo uopće. Nisam ni ja. Ne da njega pratim redovno, ali mislim, gledam jednom tjednu, bar mi izleti nešto, morate izletiti. Znam kada je kupio Ferrari ovog posljednjeg i sad mi je došla ta ideja u glavu, kažem, ovo si, taj salon, tako moguće, mi deluje, moguće, to ćoše salona. A to ti je salon gdje je taj gospodin koji meni to sve dogovorio, on je kupio tamo F12. Aha. I najvjerojatnije će uzeti iduće godine Portofino. I onda su tako i tu Romu dogovorili. Super. Pa znaš kako ti to snimanje bilo, to je ono što smo jučer pričali, koliko je to zapravo kompleksno. Ja sam došao, ja ne znam šta me čeka. Da. Ja znam da ću ja taj auto imat na sat vremena. Da. Znači, taj test bi izgledao totalno drugačije, ga imam na 3 dana, pa da ga imam na 5 sati. Ništa, dolazim, sjedamo i ništa. Kaže čovjek, idemo se voziti pola sata, 40 minuta. I posle toga ti ga ostavimo, radi turt na parkingu, što hoćeš, to je to. Ali pazi, ja ono, čovjek je sa mnom, nisam razmišljao da će on biti sa mnom. Video koji mi inače završava u vožnji, mi sad treba početi u vožnji. Potpuno vozim auto o kojem ja, šta da ja mogu kući, to ti je 15-20 minuta sa hvaljenja. I to mi ljudi, što si hvalio samo, a šta ti kažem, sjeo ono. I bio je sa mnom prijatelj jedan, ono, recimo Romu, stvarno, to je recimo Ferrari koji bi u odnosu na F12, možeš ga voziti, ajmo reći, daily. Pa dobro, on puno tako mi deluje. To je ono ulazni model Ferrari. Ulazni model, mislim da je ovaj što sam ja snimao bio 300.000. Tako da ono, to je... Rome u Beogradu sam vidio uživo jedno. Nemoj zezat, ja nisam recimo u Zagrebu. U galeriji. Ali u Zagrebu ima, to jest u Hrvatskoj, 3-4 ovaj F8 Tributo sad. To, ne znam, to je sad valjda svi kupuju. Da. Svi. Da, svi koji mogu. Dobro, vratit ćemo se na ovu autoindustriju. Šta ti misliš, je li postoji neka alternativa tim električnim automobilima?
Pa i o tome smo nešto malo, malo pričali. Alternativa, ja hibride baš ne volim. Znači, baš mi ono, hibrid mi je užas u tom nekom smislu, kakav god, da li je plugin, da li je... Ja sam, ono... meni su, ne mogu reći, plugin, hibrid su mi okej. Meni je, ne znam, hibrid mi je onako baš, baš neka ali opet, loša ali samo, priča. Opet mm-hmm. bez ekološke priče. Da. Znači, je. Da. Ovaj, ali, hibrid je možda alternativa. Kad bi bio dobar. Mm-hmm. Evo ja sam, to sam ti i sinoć rekao, Honda HR-V ovaj, koju sam vozio i kažem ti, kad vozim hibride ne obraćam pažnju ni na tu neku potrošnju ništa, jer je sve to nekako mnogo čudno, znaš i sam. Ono. Ovaj, dobra stvar je kod hibride jer po gradu troše malo, a opet sa druge strane kad izađeš to u odnosu na elektroautomobile možeš da ga natankaš i da cepaš koliko god hoćeš kilometar. Tako da mi je to možda neka alternativa ako bi bio bolji taj da kažem, celokupni utisak vožnje. HR-V me oduševio, na primjer, mnogo neka mala potrošnja, bilo ja sam nešto 2,5 litra postigo, ne pali ono, bukvalno kao da mu je to generator, ono, elektromotora, malo ga upali posle 2-3 semafora i to mi bilo okej. Okay. To kad bi se razvilo malo, možda bi, eto, neka. Dobro, to bi bila, da, dobra alternativa, jer pričali smo o tome jučer sa mi o čemu god pričamo kao pričali smo jučer. Da, nije mi tako delovalo. Evo vidiš, evo ozbiljno sad kad prolazimo kroz pitanje. Zapravo jučer smo tek skužili, barem ja, ovoga, kad nam je, bili smo s Jurajem Šebaljem, pa nam je on rekao zapravo jednu stvar, zapravo sam tek onda skužio koliko je to na klimavim nogama, znači europske države, odnosno većina njih, recimo izuzev šta je rekao Italiju, su potpisale te neke ugovore, sporazume, da do 2035. će imati samo električne aute kao u ponudi za nove aute. Ali kao svaka država to teoretski može otkazati. I što je posebno čudno za Njemačku da je potpisala, čije cijelo gospodarstvo leži praktički na auto industriji. I onda smo došli do zaključka, mislim, to je realno tako. Ako Njemačka otkaže, onda cijela ta priča pada u vodu. Ne sad kao Njemačka ću kazati, mi ćemo ostati, mi Hrvati. Kao jer vi Srbi isto niste to potpisali. Ali opet ono što smo pričali, ako se budete naginjali da li Europskoj uniji sam treba neko dati ovak papir, isto će se potpisati. Tako da to je na dosta klimavim nogama. Mislim, kažem ti opet, to vidim da svi u autoindustriji, evo, to sam mi pitao koliko sam elektroautomobila vozio, ono, bilo sigurno preko 10. Koje si vozio ovako? Ajde sad malo. Bio je Jaguar, onaj I-Pace. 400, mislim da imam 400 konja, tako dual motor. Taj neki fazon bio je mini električan, smart električni i trojka. Šta kažeš da smart? Smart je super. Električni smart je meni odličan. Ali znaš šta je, imao čovjek problema ovaj kojeg je, budem ti rekao koga je imao, ovoga po zimi ga nije mogu ugrijati. Pa dobro. Znači nema motora, kaže ne može, voziš se pola sata, da, hladno. Ne može, hladno. Da. I frknuo ga je odmah tu zimu. Tako da eto taj i trojka, AX-o i BMW. I3 sam se ja oduševio. Da, i3 mi je nekako, pa to je ono što ti kažem. To je ono što kažem, kao svi se sprdaju i3, vidi ga. Ma da. Stari moj, za svakodnevnu upotrebu. Ma ono je, ono boli glavu. Fenomenal. Idealna veličina, da. Meni čak i simpa, evo ovaj facelifter, stajnik super izgleda. To sam rekao kad sam ga snimao sam ga možda prije mjesec, dva. Mm-hmm. Volim to što je poseban, znači ne da mi se sjedem u BMW 3, 5, nebitno i Audi A4, to su sve ono po veličini rađeni, jasno je samo koju ćeš veličinu kupiti. Dođem, znači imam volan kakav nema ni jedan sjedala, kakav nema ni jedan vrata, koja nema ni jedan sve, to volim kod auta. To ti je kod ovog, ne znam da si gledao test električnog skutera ovog, to je motora BMW A4. Vidio sam onaj sic imao. Da, to. Promeđu s onim skoro stojanje kod auto, ono 1,70 m, razumeš, ona klupa, kažu daska za peglanje, ali stvarno tako izgleda. Je. Ono, ali je to, ja gde god sam prošao, ne postoji čovjek koji nije rekao šta je, brate, ovo. I to mi se sviđa. Kad je već električan, nešto je potpuno drugo, skup je, jeste skup, ali to neće da kupi neko ko nema para. To je ono što smo pričali. I 3 je isto, na primjer, skup. Da, pa je. Radi svi električni su. Karbonski šasi. Da. To je. Ali su mi fora. To mi je ono. Kad je već električan, daj da bude drugo, daj da bude da ima nešto, znaš, ono. Jeste ta klupa tvrda, kažem ti, ono, na testu sam rekao. Je, rekao se da nije da je udobno. Veruj mi, brate, 15-20 minuta, gotov si, bulja trne, znači nema, mora da ustaješ sa skutera, ovaj, ali je, pa kad je parkiran negde gdje god, mislim, znaš, pojava. Je, izgleda dobro, nisam siguran, ono, kao, ne vozim motore, ali kad bih vozio, da li bih htio baš električni voziti,
Naš, pa ono, ne, ovo je opet pričom onoj priči koji ima 100.000 plus, ta ima 3, ovo mu je... Da, razumeš. Ili ima 115. Ta, naravno, da. I onda mu je to to, tako da. Eto, to ti. Dobro, kako ide ta elektrifikacija sve? Ide paralelno s tim i dizajn. Evo sad kad smo već i tri spomenuli sve, recimo BMW je dosta odstupio sa svojim novim modelima od nekog svog tradicionalnog dizajna. Ponajprije mislim na recimo novu sedmicu, koja je meni osobno super, ali i naravno na... Ta sedmica samo, mislim, ne znam da si je vidio uživo da si... Ja nisam, čekam to. Sedio sam u njoj, znači... Bomba, sigurno. A nema, to je, ali kad to ljudi ne mogu shvatiti... Ne, nemam slika reći. Slika i uživo. Ma kakvi, pazi, on je napred meni ružan, ono, kao Citroen, što kažemo, da li, znaš, gore, nije ni bitno. Pozadi, kao Rolls Royce, znači izgleda, baš se vidi da su na Fantoma se ugledali maksimalno, unutra, brate. Pa kakva je S-klasa? Veruj mi, tri pute žešće od S-klase. Te baš me zanima to. Vidjet ćeš. Mislim da se razumijemo to. Znači, taj rang S-klasa, A8-ica, BMW 7-ica, to je sprdlja sad više. Jest, to oni, to, ali mislim, ovo sad je, vidjet ćeš, znači kad budeš video auto uživo, pošto je ovo bilo na prezentaciji, kod nas je stiglo ono najjače model 760 Li, mislim. Prvo auto u kratkoj verziji je 5 m 40 cm. Da, ne u long verziji, 5.40, znači znaš ti šta je to, brod, brate, jacht. I ovaj, a i unutra ono što mi se sviđa, što kažu da li kašmir, šta je već, nema kože, nego je štof, znaš kako to dobro izgleda, u najvećoj seriji. Da, i onaj theater klasi. Screen, ono kad se spusti. Da, dobro, ono su... Kad se ono spusti, planeti mrak noći. Veruj mi, auto je, kažem ti, od S-klase, od ove nove S-klase, tri puta spektakl veći od... Vidit ću, S-klasu sam snimao, pa... Da, fenomenalno. Mislim, kažem ti, nisam se vozio, sedio sam. Da, da, ovak si bio samo. Da, ali dovoljno je da vidiš i da ti bude jasno. Kad smo se dotakli BMW-a, a BMW je dizajnerski zapravo napravio možda i najveći šok za svoje fanove kad izbacio novi M3 i M4. Mm-hmm. Mislim da si ti M4 možda čak prvi u regiji snimio. M3 prvo pa M4. Da. Ja sam neko ko nije ljubitelj BMW-a, neki sad zadrti, ali meni se to na prvu svidilo, evo, osobno, šta ti misliš o tim grilovima? Pa ja sam tad isto bio, rekao, ne znam da si gledao, četvorka je bila prvo na testu koja je imala taj veliki gril, ne baš kao kod M3, M4, ali četvorka kupe kad je stigla i on, tad sam rekao, kao, kako ljudi komentarišu, šta im je, mislim, pazi, to je donekle marketinški trik, naravno, mislim, mora da bude nešto je, da ti se nese, posebno u ovo sad vreme. Takav su si besplatni marketing napravili, naravno, da je to... I onda su svi po mrežama komentarisali i svi šeruju i, brate, dobiješ najbolji marketing na svetu. Prvo je ta stvar. Drugo, grill ko grill, brate, Audi, kad spojiš ima onu rešetku koja je veća od ovog godine. Na Q8-ici imaš grill ko stol. Ovaj. Mislim, to je potpuno ljudi ono, nebitno, ne kapiraju, razumeš. Dizajn, danas se menja, sutra ima da ga stave kako god njima odgovara. Znači, potpuno je to više u ovo sad vreme. Naravno, pre kad je bilo, kad se menjao dizajn na 10 godina, ti uradiš, znaš da je ono, serijski auto je bio sad na 10 godina, ovaj, ti nešto uradiš, to mora da traje 10 godina. Ovo, brate, ide facelift posle 2-3 godine. Sad ih nema. Ma, znaš, rijetko mislim... ko da, ne znam, Range Rover recimo dugo drži modele. Da. I to je to. Tako da nema to. Meni se sviđa. Pogotovo je kod nas, taj prilaz malo recimo kod nas, ti kad gledaš, ne znam, bar ono, Audi A4 2016. Kod nas će to još uvijek novi A4, ali iduće godine izlazi novi model, kužiš, ono ljudi. Jest. Kod nas to ide malo još sporije. Onda. Da, dobro. Koje je tvoje mišljenje o SUV-ima? I to je nekoj mega ekspanziji koju su napravili u zadnjih 10 godina. Pa ja sam ih iskreno mnogo voleo i sad da li zbog ove moje situacije sa Tuaregom pa mi je onako to malo opalo neko mišljenje o svemu tome. Ovaj, iskreno, mislim, to je stvarno ono, SUV je ultimativni auto u svakom nekom smislu. Znaš, mislim, imaš pogon na svim točkovima, opet ja gledam za porodicu. Stvarno, da imam opet novca, sigurno bih imao jedan SUV u porodici. Razumeš da sad mogu da imam 2-3 auto. Vozio bi ono Porsche 718 koji mislim da je idealan ono auto za vozački, razumeš, ta neka varijanta, jedan SUV i nešto, ne znam, 6. I 3 neki. Da, nešto električno. Tako da mi je mišljen za SUV je super stvar, mislim, ono stvarno, ko ima porodicu, treba ti da tovariš, ne znam, da vučeš neki čamac za Eda, taj lik koji je kupio od mene tu Arega, njemu je trebao, on imao SQ7 i trebalo mu je da vuče da, ne znam, prikolicu nešto i kaže neću to, ide tu Arega. ovaj suse što ima e-trona kojeg smo spomenuli, on vuče brod sa e-tronom.
ali kaže on da je domet, ne znam, 120-130 km. Pa normalno. Kaže, kaže on, kum, sad ne treba to reći, neko piće u auto i u bedan. Da, da, da. Sad je zapravo sa ovim Ferrarijem koji je izišao, ono SUV segment, da kažemo, i službeno osvojio svijet. Mm-hmm. Znači imaš i Bentleya, i Aston Martina, i u biti svi su imao osim Ferrarija, to sad Ferrari još došao kao zadnji. Jel možeš usporediti negdje, dobro ne bi ja uspoređivao Bentaygu, Kulinena, to su već priča za sebe, Kulinen pogotovo. Ovoga, ali recimo Urus i Purosangu je taj, kako god ga oni htjeli zvati, su negdje konkurentni konkurenti direktno. Jel ih možeš usporediti ovako? Kažem ti, Ferrari je ono, nebo i zemlja meni za Urus. Znaš, Urus jako volim. Meni je stvarno Urus ono super. Nisam imao prilike iskreno ni da se vozim, ni da ga vozim. Ja sam imao, hvala Bogu. Ali mi je, ali čini mi se da je baš dosta kao Audi. Ja mislim da kad se sjedne u... A nije, ne mogu to baš reći. Ali mislim da... mislim, ja sam već s Urusom mimo ovog Ferrarija kad smo mi sjeli, kad ga zaturiraš, ono baš... Ima neki ono jak turbo naš i onda se ono zavrti se u prazno i osjetiš to i to mi je malo smetalo. A ovo ima atmosferski V12. Tako da mislim, ako će ih uspoređivati, onda ne... Ma ne, nema tu poređenja. I mislim da je mnogo manji Ferrari, mi se čini da je mnogo... Da ne, je mnogo... Da, ok, dosta. E, recimo, to ste htio reći. Zamjeram Ferrariju ime, koje mislim da su mašili. I zamjeram im to što... Aj, kad radiš, znači napravi SUV, a reci ok, SUV je i to je to. Pa ne, zato što je manje. Ok, mislim, nije, ja stvarno mislim da nije SUV. Ja isto mislim, ali jer onda... ja kad vidim onog voditelja koji stoji pored njega, svi su viši od auta, razumeš? I to dosta, tako da delujem. Zašto delujem on će raditi tu karoseriju? Ono? Pa nemam pojma. Oni sad to fure kao što je kao FF Lusso, pa smo mi malo ta... To je prodavanje muda pod bubrege. Dobri Italijani su, znaš sam kakvi su Italijani. Ali nemam ništa protiv, stvarno sviđa mi se. Ne, meni se isto, iznenadili su me malo ono, znao sam da treba da izađe ovaj Ferrarijev SUV. E, i nešto, stalno ga, u kojoj si ga ti boji vidio? Sivoj. Da. No. E, i onda sam nakon dva dana vidio, no neku duživo je neko snimao, neku snimku u crvenoj i bijeloj. Da. Znači, najgore izgleda u toj sivoj. Znaš kakav je crven? Verujem. Da. Nije mi jasno zašto... tu ono tmurnu sivu, pa ne, i to lakva siva. Pa ne, vidiš da idu nešto, vidiš i forsiraju. Sa Ferrari, sa Romom, isto Roma je sve nešto u nekim bojama. To mi je rekao, taj lik je bio iz marketinga, ovoga, on mi je rekao, oni su prodali već u Nizozemskoj, sad da te ne lažem, 80, 100 Roma, ajmo reći 100 Roma, od 100 Roma tipa 90 komada ti je, znači zelena, plava, nema crvene, žute, sve su ove boje neke, i ona moja je bila neka tamno zelena, suptilna kao ono za svaki dan. Jeste, jeste, malo hoće da taj segment pomere od što kažu tributa od tih vrištalica. A je, onda kad kupiš, onda to bude, da. Verujem da je zbog toga. Lagano smo se približili kraju podcasta. U biti iskreno proletilo mi vrijeme. Meni, baš bila priča ono kao sinoć. Jer kao da imam, znaš ono, gledam da li će ispast preko sat i pol, ispod sat i koliko pol. Ima, koliko je prošlo? Sat 40 negdje, otprilike tako. Šta ima? Da. Ja kao da je 45 minuta prošlo. Da. Pa da. Bukvalno. I imamo još pitanja publike. Pitanja moje divne publike od kojih sam samo mogao opet izvući 7-8 pitanja. bilo ih je, ne znam, 70, ali su sva ili su slična ili su... Dobro, to je uglavnom tako. Ili nisu nešto pametno. Noah Doring kaže, najbolji auto koji si vozio do sada? To je, mislim, jeste dobro pitanje, ali ima ih dosta. Davno sam vozio Audi R8 V10+. Koji mi se mnogo svidio. Ne znam sad kakav bi mi utisak ostavio, jer je to dosta prošlo, tad je bilo malo drugačije, nisam do tad vozio mnogo automobila. Lambo mi je ostavio baš dobar utisak, iako je mator, baš zbog toga što ne znam šta će da se desi. Nosi opet ima dušu, on ima dušu i onako je raspad sistema, ali znaš, i zvuk i sve je fenomenalno. M3 ovaj novi mi je baš dobar. Šta sam vozio, podsjeti me ti da se sećaš nešto da je bilo dobro. Ne znam ti, ne, sad Lamba, sad, to... Mislim, te BMW si ih vozio. Nešto prvo sam jesi M8 snimao snimo, ili si ono... Ne, 8, to je bila 8-ica standardna. Nije standardni. Dobro. Da, M3 od ovih, hajde kažemo, standardnih, ako možete nazvati automobila. M3 mi je baš ostavio dobar utisak. Eto, to što mi prvo padne na pamet, taj Audi R8. Ne znam, bilo je sigurno još nešto. Spozio RS6-icu. Jes, ono stari. Dojam.
koju? Ovu 2015-16-17? Da, da, da. Ništa, nešto posebno. Mislim, ide, ova je bila tunirana, ima preko 800 konja, čini mi se. Ma, ja sam, veliki sam fan tog auta. Ba ne, ovo, samo mi je ono, znaš, pravac i, znaš, ništa, nešto. A dobro, da. Alfa stavio kuve, mi je ostavio dobar utisak, baš. Nisam uspio dobiti još. Kuve je bio baš dobar. Znači, kako se vozi, ono, za SUV, baš. Eto, to je opcija. Pa dobro, to je bilo kod nje rečeno da je baš ono ekstra vozljiv. Jeste. Biti ono, nešto je trajalo je dugo. Dugo je trajala Cayenneova moć, ono, dominacija u tom vozačkom segmentu. Yes. Onda je došlo, pa mislim, došlo na kraju ta Alfa, ono, došao je Urus, koji je to pomeo, došao je sad Ferrari, koji, ako ćemo ga stavljati, taj segment, da. Je sigurno to sve pomeo. Tako da, sad je već interesantno. Nikola Dotlić kaže, koji ti je najdosadniji auto koji si snimao? Najdosadniji, pa neki Renault Megane, čini mi se. Tako, izvuči, da, tako. Ba ne, brati, šta znam, da. To je to. Ono. Jesi imao neki auto da si se razočarao u njega? Ono, da si imao neka očekivanja da ono posle testa kažeš ono, bez veze. Ej, bilo je, šta je bilo? Ja sam imao par komada, 2-3. Da, bilo je, samo čini mi se da je neki Mercedes bio, ne mogu se sjetiti. Znaš šta sam se ja razočarao u ovaj RS e-tron GTV? Da, to smira. To, ali nisam ti spomenuo kočnice. Aha. Znači, on može doći sa keramičkim kočnicama, a ovaj naš nije imao keramički, nego je imao, bio je vrhunski opremljen, ono, boli glava, ali je imao neke njihove Audi, neko, na C isto, neko ime. To je jedini auto kojeg sam vozio, da, znači, ne, ono ne bi trebalo se smijeti onako voziti. Znači, katastrofa kočnica. A7, A6, A7. Ma da. Nisu mi nešto. I to smo i u testu pričali. Dođe, čovjek, ispljuje mi Audi. Ma ne, nisu, naš, nije, mislim... Ove nove, misliš? Pa da, ove nove. Pa dobro, ne, mislim da su... A na primjer S8, evo sad je bio među posljednjima u testu, nebo i zemlja. Ja sam spomenuo da kao nisam fan BMW-a, a mogu ti reći da... Znači, aktualna generacija Audija se ni meni ne dopada baš. Dok, recimo, aktualna generacija BMW-a, ono, uvijek su mi pitali kojeg BMW-a bi uzeo, ja pričam, a ne bi ništa, nije mi ništa sad. X5-icu volim. Ali, recimo, ovu BMW 3-ku novu, to mi je top. Trojke u tom segmentu, da. Mislim da su mi bolja mi od C-klase, znači, baš mi je top auto. C-klasa, evo, nova bila je na testu i ono je show u smislu onog ekrana, da, svega, to, da, ali opet trojka je. Ne, top. Iako je ranije izašlo. Eto, baš su pogodili auto. Realno mišljam. Stefan Laketa kaže, da sada ima neograničen budžet za 3 auta, šta bi uzeo? Porsche 718, to je sigurno. Šta bih uzeo? Porsche 718, znam da bih sigurno, ajde, bio bi jedan SUV, ne znam koji, nešto bi bilo. I, pio, brate, vidiš kako sam loš sagovornik. Ne znaš točno. Ne znam tačno, razumeš, nije stvarno da ono, eto, za tog Porsche ja sam siguran, to bi bio sigurno ono moj auto koji bi ja volio da vozim. To smo baš, i u Nici sam vozio, nije bio onaj najnoviji model, ali sad već nije facelift, ali to, Cayman, da li je Boxer, Cayman, sve jedno. Ovi, to mi je onako baš nekako vozački dobar auto. AMG GT. E da, to je od automobila. Kad me pitaš šta je nešto još najbolje što sam vozio, da, eto, sad sam zaboravio AMG da se vratim sad. AMG GT je... Jako podcijenjen auto, zato što ne izgleda onako kako se vozi. Da. Taj auto je... Bolestan auto. Taj auto je ne... Ja sam ga vozio 3-4 komada različitih. Nisu ljudi svjesni. I to je... Mislim, samo ono sedenje, motor kako ide. Ovo sam isto neko bio, čini mi se, preko 700 konja, koji bi isto i čipovan, brat. Ma i nebitno, da je klasičan. Da, sad. AMG GT. Da, je. Da, eto, i to bi bio jedan. A recimo sad kad imamo ono, pričamo bolestan budžet, možeš kupiti auto koji god hoćeš na svijetu, 2-3 auta, koja bi ono... Puzu bi ne vero. Čisto da vidim kako je to neko ubrzanje i bio bi nešto bi bilo. Ne znam, da li Lambo, da li Bugatti, da li... Huracan mi se dosta sviđa baš. Ja to si isto pričao koja ne je bilo. Dizajno mi je onako. Možda neki Ferrari, nemam pojma, možda puro Sangu. Meni se Pagani mi je opasan. Pagani mi se baš jako sviđa. Sironja Roko kaže, na kojem automobilu je polagao, to je to pitanje koje sam ti već postavio, na kamionu, dakle, znači, da, vrlo, vrlo zanimljiva priča. I sad imamo pitanje svih pitanja. Petrović, donja crta, kaže, Audi vs Mercedes vs BMW. Pa od te trojke BMW prvi, sigurno, Mercedes i Audi, ne znam.
Zašto? Zato što je BMW u posljednjem, to isto ko prati, zna moje mišljenje, u posljednje generacije, da kažemo. Želiš reći da, da Mercedes i Audi ne valjaju? Pa da, kao da. Ne, ovaj, evo kako stoji situacija realno u auto industriji. Pošto sam vozio sva tri brenda novije ove generacije, kad kažem novije, mislim od 2017. pa na gore, znači ovaj zadnjih posljednjih 5 godina. BMW, koji god auto da sam vozio, je sve kvalitetniji, kvalitetniji interijer, izrada, vozna dinamika, motori, fenomenalno. Kod Mercedesa do pre-facelift modeli su bili, pa, ajde, blago da se izrazim, ono, loši. Znači, interijer i ono sve, baš ne znam gde je ovdje udar. Mislim da je Mercedes odavno, samo je ono rezervisan za S-klasu, tu radi dobar posao i AMG GT koji smo pomenuli. Ovaj, sa tim AMG, to je sa ovim 4.0. 3.4, ta najskuplja modela to je razbija. To, sve ostalo je baš onako loše, po mom nekom mišljenju. Da, to je komercijala, ono, široka potreba. I Audi je baš nekako postao da liči kao Volkswagen, da je to nevjerojatno. Znači, evo to, A6, A7, ja koji sam obožavao, na primjer, A4 koji je izašla ono 2016. godine, znači sve to, vidi to kokpit, ceo taj sistem mi se svidio. Ja sam tako volio ovu A6-icu prošlu, ovu C7. Da, C7 je, pa ja sam, kažem, na testu. Kada je izišao redizajn s ovim svjetlima u Y, meni ono bilo... Da, i posle toga stiže ovaj auto koji furi ove neke ekrane unutra, znaš, opet kažem, ljudi će da se ljute, ali ja im kažem realnost, to je kao Arteon, meni je prvi utisak bio, A7 kad sam vozio, koji nije u nekoj opremi, znači nije kao kvarc, ima vrate auto koji nije A7, nego je, mislim, razumeš, da. U opremi je potpuno nešto drugačije, ali taj standardna sedmica koja je ono 50 TDI, ovaj, kao Arteon, znači ništa, tu nema neke veće razlike, znaš, ono. I nije mi ni dizajnim nešto, iskreno, ne znam. Dobro. Tako da nije BMW top u tom nekom smislu. Znači, u svakom segmentu. Evo, pričali smo, trojka. Ne, BMW, ja se moram složiti s tim da BMW, kažem, pogotovo ako gledam ovu trenutnu gamu, trenutnu postavu mi je BMW. Da, da. Trojka, evo, realno gledaj, trojka C klasa, A4. Koliko god ja volio Audi, da, to sve trojka stoji, mi je najbolja. G30, rekao sam, jedan od mojih omiljenih automobila koji bi ja volio da imam posle Honda. Ajde, iskomentiraj mi Audi Q3 2012. godinu, ovaj moj bivši auto. Ajde, tvoj, reci svoje iskreno. Kao Dacia Sandero. To mi je prvi udiv, to mi je bio jedan od najružnijih automobila ikad. Znaš šta mi se sviđa? Q3 Sportback nova. Ne, meni se sviđa više ovaj koja nije Sportback, ovaj klasika. E, ja šteta da nisam došao sa tim autom danas. Mm-hmm. Ovoga, ali znao sam da će, mislim, generalno je to, ja znam, Q3 je ono, dizajnom ljudima. Tvoj? Da. Ne sviđa im se, ali... Ne znam kako je ovako, tvoje 2.0 TDI, tako? 2.0 TDI, ali ja napucam 177, Quattro je, sve zapravo. S-tronic koža panorama. Nije više ni moj, prodao sam ga roditelj. Dobro, ali je verovatno kao paket, ne znam, nisam imao priliku, ali mislim da je dobar auto. Znaš šta, nisam ga vozio 6 mjeseci i sad sam ga uzeo za more tjedan dana, prošli tjedan. I sliku sam ga stavio na Instagram, ili sam htio ili jesam. Uglavnom, moj zaključak je bio samo koliko je podcijenjen auto. Da, verujem. Znači, bolesno podcijenjen. Verujem, ne znam koliko prostora ima, ali opet... Nema prostora. Ima prostor, ako imaš dijete, ne, ništa, zaboravi. Da. GPEG, znaš šta je, on je sam po sebi, taj, nemaš Sportback u toj prvoj generaciji, ali on teoretski Sportback. Jest. I onda ti imaš ovakav GPEG, ali ovaj zadnji dio ti ništa. Ne možeš, ne iskoristiti. da. Tako da tu gubi, kao ima litražu, ali... dobro, kaže DKV, hoće li biti nešto ekskluzivno na testu u budućnosti? Pa mislim, znaš ti sam kako to ide. Znam, da, pa ne znam ili imaš šta možda ovako. Ili sad trenutno, sad da znam, ne znam nešto sad trenutno. Šta će biti. Dobro, Vlahović, donja crta 99, da li prati Street Race? Slabo. Iako prati, a ne prati, šta misli o Teovom TTRS-u, ili znaš možda taj crveni TTRS? Ne znam. Lude brojke, zapisao sam se jer sam znao da se neću moći sjetiti. Stavljen je unutra, šta je unutra, 2.5 TFSI, 800 konja, od 0 do 100, 2.65, ali pazi, registriran je auto na tablice, sve nije ono samo dragster. 100 do 200, 4.12 i 402 metra ispod 10 sekundi, 9.77.
I čovjek u Dalmaciji, čovjek, oni rade da. Bolesne stvari. Ne, nije mi to interesantno, iskreno ti kažem. Nisam, ja, naš... ta ubrzanja naš na pravcu, nemam, ne vidim neku tu, to je, kažem i u testovima, znaš, ono, kažeš naravno kad neki auto ubrzava, ono, 3 sekunde, 4 sekunde, to je naravno interesantno i uvek se ispali da, vidim... i snimim to. Ali to je mnogo manje bitno od onog kad ti u krivinama, znaš, kad zajedno, te drži, znam, kad auto ide i zvuk i sve to. Tako da mi, realno, nikad, ni kao klincu, ni sad, nije bilo interesantno ta neka, kažem, ono, straight ubrzanje. Evo jedno zanimljivije pitanje, mm-hmm. isto je tako, ali jako zanimljivo. Plain Informer kaže, Japanac, Njemac ili Italijan? Ja imam italijanski dobar dizajn, pazi da bude nemačka robustnost i kao japanska, ono, iskrenost. Ali stvarno, mislim, ne znam šta bi to bilo. Eto, ja vozim Japanca, ali... Italijan, ali bez Fiata i... Ne, prije 15 godina bi bio Italijan bez Fiata. A sad više nima Maserati, nije. Da. Da. Tako da ono, da. Šta okay. znam, ne. Pa kažem ti, evo ja vozim Japanca. Japanac, voziš Hondu, šta ćeš? Pa ne, ali znaš, ljudi misle kao ja sam Honda, što nema uopšte veze s vezom. Znači ja stvarno volim sve brendove. Uopšte nemam brend i to je bilo kroz čitavu istoriju mog kanala je bilo kao snimao sam Audi, onda kao ti si samo za Audi, kao znaš, ne voliš drugi. Posle kad je bilo više BMW-a na kanalu, ti voliš BMW. Pazi, ja imam nekih 135, 140 auta snimljeno, mislim da 135 cca. Mislim da ima 30 Audija. Da. Znači, osnovno sam valja, sve sam valja pokrio skoro. Da. Ne, kažem ti, nemam brand koji nije ni ono Honda, samo što je ova Honda Civic 10. generacije, stvarno auto koji da. Ljudi da. Nemaju pojma dok ne sednu, dok ne vide što čemu se radi, dok ne vide uživo, to je, da kažem. Dobro. Filip Prokopović, koji mu je sljedeći auto i da li planiraš zamijeniti? Eto, kada bi kupio, još nemam plan. Nemaš plan. Ne bih volio da prodam ovu Hondu. Znači nije ono da je prodam pa da kupim da, drugi auto. Volio, samo... volio bi da ostane, zato što je stvarno nov auto, odličan, u full opremi, sve što treba. I kupio bi eto, G30 facelift 520 diesel X-Drive. To je to. Da nije koža, znači baš kao eno, ono što je bila na testu, plava sa unutra. Ljudi, za tu klasu vozila ljudi često podcijenjuju 2.0 motore. Da, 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 zato sam i rekao. Vozio sam prošle godine isto tjedan dana A6-icu 2.0, ma sve, ma top. Sve što treba. Evo, ta auto troši, ne znam, 6.8, voziš A6-icu, nema, ne fali ti snage. Ma ništa. Tako da, ništa. Ono. Tako da, eto kažem, facelift 5.2.0, to je to. Dobro, Ivane, hvala puno što si... potegu iz Beograda za Zagreb da gostuješ u podcastu. Hvala tebi što si mi pozvao. Nadam se da ti je bilo ugodno, da te nisam puno nešto mučio, maltretirao s pitanjima. Bila neka onako, kažem, meni je vrijeme proletilo, stvarno bila super atmosfera. I to je to, ljudi, hvala vam na gledanju. Naravno, moramo spomenuti još jednom Car Vertical, naše partnere. Ako kupujete ili prodajete automobil, koristite Car Vertical i provjerite vozilo prije kupnje. Peglajte kod koji možete naći u opisu svakog mog, pa i Ivanovog sad više manje videa. I to je to, ljudi, vidimo se u nekom od idućih videa ili podcasta. Pozdrav. Ćao.